Dobar dan. Što bih rekla, a sad spektakl. Utvrđeno je definitivno, svi svetski eksperti su potvrdili da posle ove pandemije, i ajde dok još traje, pošto niko ni ne zna kada će kraj, niko više nije normalan. Znači, to zaboravite. 40% ljudi planete Zemlje se sklanja od drugog čoveka, zato što više nije, kada ste sami, treba da imate strah da ćete da se zagrcnete, da ćete da padnete, da ćete dobiti infarkt i tako dalje. I treba vam još neko kao potvrda i olakšanje. Međutim, sada u drugom čoveku, posebno ako je nepoznat, vidimo isključivo izvor zaraze i to smrtonosnog virusa. Dakle, odaljavanje od drugih ljudi je definitivno. Znači, više niko neće ostati normalan. Preko 50% ljudi se udaljava ukoliko se neko zakašljava. Odmah hvataju džadu, beže, sklanjaju se i sad to proizvodi razne druge nelagodnosti, luči hormone, odražava se na druge organe, mentalno stanje, odnos prema životu. Jer jedino što nas razlikuje od životinja je to što smo, eto, ta društvena bića, a neko nam je zavrnuo tu slavinu. Kako da se složimo sa tim da više nećemo nikad biti kao pre, jer nećemo, i da više nikad stvari neće biti iste kao pre, jer neće. Danas razgovaramo sa jedinim izvorom smeha u crkvi koji je nama dostupan. Sa nama je otac Predrag Popović, pomaže Boga oče pređe. Razmišljali smo dugo, je cela jedna grupa prijatelja, šta je to što ima po pola miliona pregleda na vašem jednom YouTube klipu, i onda smo shvatili, pa išli bi mi u crkvu da tražimo smirenje, da tražimo spas, ali tamo nema smeha. I onda su ljudi otkrili vas i jedna žena je na kraju zaključila jednom rečenicu, kaže, pa pogodio je pravo u srce. Ima li smeha u crkvi? Pa naravno da ima. Na samoj liturgiji ne može da ima to isto. Kao i kod doktora na operaciji, ali gde su živi ljudi, tu je naravno i živ odnos, a taj odnos je proizlazi iz smeha i suza i svega ostalog. A razlog zašto sam ja tako to istupio na YouTube-u jeste zato što ljudima je dosta informacija. E, oče, tu ću sad za jedan moment da vas prekidam i više nikoga ne prekidam do kraja emisije. Sa nama je Maja Izquierdo. Sad kako ja nju da predstavim? Svi mi kažemo, pa radit ću na sebi, obići ću svet i tako. To su sve lupanja, 99,99%. Majo, kako da vas predstavim? Maja je psiholog, arhitekta, magistar, doktor. Maja ima predivno poreklo. Kako sad ja to da kažem? Kako predstaviti? Da. Kao ljudsko biće. Ljudsko biće koje je zapalilo u Peru. U jednom momentu, evo, u redu je, moram da nađem sebe i doviđenja, ode iz srednje škole i ode u Peru. Šta ste vi radili u Peru? Mi baš priča takva. Ja dolazim iz grupe mešovitog braka. Ja, moja majka je Peruanka, otac je Srbin. Tako da sam ja u Peru išla od malena, mislim prvi put sa neke godine i po dana. I onda sam odlazila, vraćala se i živela i rasla, da kažemo, između dve kulture. Između staroslovenskih epova, pravoslavnog hrišćanstva, zatim i katoličanstva koje je u Peru, ali i animizma koji je dominantan u Amazoniji, odakle potiče moja majka, i tih različitih jezika. Uvijek sam imala onako dva, slavila dva Božića, dva Uskrsa, dva rođendana, na kraju krajeva sve duplo, tako da to je nešto interesantno. Možda je zato sam posle otišla da studiram dva fakulteta, to je nešto ja moram. I tako jedan arhitekta postao i psiholog i svojim životnim iskustvom došla da nam pomogne da pronađemo sada i mi negde sebe. Šta je to što je lakše? Ono što si naučila u Amazonu, ono što je nama ovde prihvaćeno, jer ja sam rekla ocu, mi imamo strah od sveštenika i samo otac Predrag je neko, još možda par na prste jedne ruke mogu da nabrojem, od kojih nemamo to strah opoštovanja. Pa danas kad je došla, rekla sam, ja oče imam u iste haljine, a da se niko ne uvredi, jer ja stvarno nemam nameru nikoga da vređe me, samo hoću. Šta je to? Ko je najbliži čoveku? Peru, Amazon, Srbija? I dalje ste putovali, i dalje ste otkrivali, živeli. Ko je najbliži čoveku? Pa mislim da je animizam kao religija najbliža čoveku, zato što je to prva religija koja je uopšte postala na planeti, jel?
iz animizma proističe i priča šamanizma. Da kažem, možda to malo kompleksno sada tako objašnjavati, ali to je religija koja je bila na celoj planeti i svuda je ista. Znači, ona je bila i u Srbiji, odnosno na Balkanu. Neki od tih običaja su ostali i dan danas, integrisani su u hrišćanstvo. Pa koliko ja znam, ako se ne varam, otac će me ispraviti, hrišćanstvo dolazi na Balkan negde u 7. 8. veku i dolazi onda do integracije sa prethodnom religijom koja je postala, to je staroslovenska religija, koja, kada je pogledamo, ona je dosta slična amazonskom animizmu ili sibirskom šamanizmu ili bilo kojoj drugoj religiji, koja je izvorna religija, ona naša, naš spoj sa prirodom. Ali? Znači da ne postoji sada neki bog u obliku čoveka, nego je bog priroda. A mi smo deo prirode, to je ono o čemu priča zapravo animizam. Znači, verujemo svim duhovima oko nas i treba da poštujemo svako biće koje se nalazi oko nas, pa i materiju. Znači, ne samo ono što bi smatrali duhovnim, već se materija posmatra kao ta energija koja je zatočena u tom prostoru, u tom momentu. Jel? Tako, to je zapravo taj animizam. Ja sam sebe pronašla, ako sako možemo reći, moj učitelj Intatoki ili Šeripijari mi je rekao, ne nalaziš ti sebe, ti već postojiš, nego... To je ta ispravka, ja sam stalo pričala ime da nađem sebe. Pa to si priča. Ja treba mi vrijeme za sebe da nađem sebe. Da, da. On kaže, ne, mi stvaramo sebe u okviru onog što posjedujemo. Mi smo kreatori. To je zapravo i suština života, da kreiramo, da stvaramo. I tako i stvaramo sebe. I to su ti ubrzani, kratki kursivi u kojima sam ja razgovarala sa ocem. Dakle, i tako su ljudi postali reiki majstori, i tako su ljudi postali preko interneta zatvoreni. Najgora stvar koju smo dozvolili sebi, sa nama je dr. Goran Belojević, profesor dr. Goran Belojević, poštovanje, dobrodošli. Kažu ovako, najgore psihički su prošli na prvom mjestu stariji ljudi, zato što im se stalno govori vi ste u kritičnoj situaciji, vi ćete umreti ako dobijete koronu, nemojte da izlazite, zabranjeni izlaz, stariji 60, oni su najgori. Sljedeći na toj listi koji su mentalno nagrebusili su lekari. Zato što nisu nikada bili ovako dugo izloženi vanrednoj situaciji. I onda već sada spremaju teren za neki post-koronarni mentalni oporavak svih kompletnog medicinskog osoblja. Kada bi vam neko dao dozvolu sada da provrištite šta to nije u redu sa odnosom prema vašoj struci ili vašim životima u ovoj situaciji, šta bi rekli? Pa da vam kažem, nisu lekari samo sad mentalno nagrabusili, oni su inače mentalno nagrabusili. Oni kad se opredeljuju za lekarsku profesiju treba da znaju da su mentalno nagrabusili. Da imaju stalne atake na svoje mentalno zdravlje. Jer to je profesija koja je pod najvećim udarom, recimo, sindroma izgaranja. Sindrom izgaranja je u stvari izgaranje na poslu. Oni se suočavaju sa smrću, mnogi lekari. Iz te prve linije, ja lekare delim na dve kategorije. Oni koji se suočavaju sa smrću i oni koji se ne suočavaju sa smrću na svom poslu. Dermatolozi. Recimo. Znači, ovi koji se suočavaju sa smrću, možete misliti kakav je to atak na mentalno zdravlje. Kad pre svega izgubi pacijenta, onda treba da razgovara sa rodbinom. Možete li zamisliti kakav je to atak na mentalno zdravlje. Prema tome, nije ovo ništa sad posebno za one koji rade na intenzivnoj nezi. Oni se svaki dan suočavaju sa smrću. Svaki dan. Sad ste me zbunjili. Dakle, oni su već načeti, ovo je samo instant situacija. Ne, ne mora znači su načeti. Njihovo mentalno zdravlje je na neprekidnom udaru. I oni moraju da traže načine kako da se štite od stresa. Jasno. Oče, vraćamo se na vas. Dakle, očekuju i lekari i svi mi zajedno očekujemo da imamo jednu kućicu gde možemo da napravimo pauzu od života. Međutim, i u toj kućici se širi korona. Ljudi su isprepadani. Ne idite na litije, ne idite na sahrane, ne idite na slave, ne idite. Onda ćeš da se zaraziš. Ako se zaraziš, onda ćeš da umreš. A ako ne umreš, prenećeš nekom drugom ko će da umre. Pa... Sve uvek potiče od čovekovog ja. Ako čovek egocentrično biće, što u suštini jeste, jednom sam rekao egološko biće, pokreće se na ego, a živimo u doba izobilja i smatramo da još mnogo toga možemo da imamo u životu, onda to sasvim je u redu da sa sobom nosi strah. Strah od bolesti, strah od smrti, strah od svega drugog. Ovo nije prvi put da se mi suočavamo sa zaraznom bolesti. Toliko je toga bilo i toliko je naš narod pregrmeo. Pa i mi sveštenici, vi vidite da i sveštenici i episkopi isto umiru koliko i narod.
To znači da crkva se stradava. Dobro, ali političari ne umiru. Umiru glumci, umiru pevači, umiru sveštenici, političari ne umiru. Pa to će oni morati da daju odgovor za sebe. Hoće morati da nam objasne to. Pa to već, Bogu će svako, sve biti jasno. Ali za nas je bitno da crkva se stradava sa svojim narodom. Pa ja sam u narodu, ja sam uvek tu. Ali vi hoćete da idete na mesec. Dobro, bude, bude. Čekajte, ako bude, vi ste se prijavili da idete da živite na mesec. Neću da živim na mesecu, nego je jedan japanski bilioner napravio jedan projekat 2023. godine. 8 putnika vodi sa sobom, traži članove posade. Ide na put, obilazi se zemlja jedan put i ide se do meseca i vraća se nazad. Taj put traje oko 5 dana, čini mi se 5 biliona da traje taj projekat. I onda su se ljudi prijavljivali i tako dalje. Pa sam se između ostalog prijavio i ja, pa sad ako prođe, bit ću prvi svakako sveštenik, a i prvi Srbin na mesecu. To je više neka šala, ali eto, Bog gleda dobro. Ali nije šala, hoću i ja da idem, ako sveštenici krenu da napuštaju. Neću ja da napustim, ja ću da se vratim. Hoćete se vratiti? Pa naravno, život nam je ovde. Ovde smo posejani. Dobro, jasno. Pre nego što krenemo na reklame, ostanite uz današnju emisiju Posle ručka, zato što ćete imati i priloge kako to izgleda kada sveštenik govori o smrti. Imaćemo iz prve ruke šta znači šamanizam i da li treba na Google da se traži želim spokoj, kako da nađe mir i tako dalje. I u kojoj situaciji su lekari i kako je to nova budućnost. Ali krenite prvo od te ideje da stvarno više ništa i više niko neće biti normalan, što uopšte ne mora da znači da će biti loše. Ako stavimo svu šalu na stranu i ako krenemo realno, da pitam vas o ličnom utisku, kako vam se čini nervno i mentalno stanje nacije? A pošto smo u Srbiji, Maju, ću pitati malo šire. Jel vam se čini da smo se promenili, da smo malo, što bi rekli stari, pošli tutubuvu? Pa zavisi gde gledamo. U selima je manje više sve isto. Stvarno? Da. Čak i ako ima obolelih i umiru ljudi i ne znam. Pa znate šta, vi morate da nahranite stoku, vi morate da njivu spremite, ljudi moraju da budu u kontaktu jedni sa drugima. Evo sad su kafane zatvorene, ali ispred prodavnice je ekipa. To je bašta kafanska, naime, ispred rakstora. Pa jeste, prodavnice nisu zatvorene. Tako da u selima su ljudi drugačiji. Sad je recimo bilo je stresno vrlo kad su slave bile. Kako hoće da slavimo slavu? Pa ja kažem, ljudi, pa dobro, ako gosti ne dođu jedne godine, pa nije to prekidanje slave. Znači, slava je svakako kolač, sveće, što kaže naš narod, odlazak na liturgiju i tako dalje. Ali nije, znači, slava kad ti ne dođu gosti, pa ti ne slaviš. Slavu slavite uvek, ne prekidate i kada se neko upokoji, mogu je da padne snijeg da niko ne može da ti dođe. Pa opet, šta znači da sad ne slaviš slavu? Dakle, idemo, živimo, normalno trudimo se. Ali mnogo nam je teško palo to da se ne ode na sahranu. Mi smo takva kultura da se putovalo nekad iz Makedonije, iz Crne Gore, iz Bosne, celu noć vozom da bi se nekome došlo na sahranu. Ja sam juče imao jednu sahranu COVID, gde se žena upokojila i gde je sin bukvalno plako što, kaže, ovo je sramota. Da ne mogu da mi dođu prijatelji, da ne mogu dođu načina koji mi sahranjujemo. Nije to kako smo mi navikli da to bude. Da se to pozovu svi, da se posle ode na ručak, da razgovaramo o tom pokojniku, da se svi vidimo nekako i tako dalje. Pa i nasmejemo kad se setimo neke situacije iz života tog pokojnika. I to je teško pada, da. Ali to nije jedan sin. Svi ti njegovi i njeni prijatelji koji nisu mogli da dođu i juče i danas sede u kući i osjećaju se mnogo loše, kao da su izdali tog nekoga kome nisu otišli na sahranu. Pa imamo mi načina da sve to popravimo, ako mogu tako da kažem. Što se tiče i sahrana, postoji 40 dana, 6 meseci, godina, parastos. Proći će to, doći ćemo drugo. Vidjet ćemo se na slavi. Ljudi odu upale sveću u crku da im bude lakše. To im je najčešće. Pa da. Znači, neću na sahranu, ali idem da zapalim sveću. To je najčešće. Pa jeste, zato što šta, kako će kada ne može, recimo kada ne može da dođe. Ili on dođe na sahranu, recimo da upale sveću. Mada verujte mi, eto, koliko sam sad u celoj ovoj COVID situaciji, bilo je zaista sahrana gde je bilo, pogotovo kad je COVID u pitanju, sahrana gde je pacijent preminuo od korone, pa je to bio neki uži krug, ali su sve sahrane manje više bile podjednake. Baš što se tiče Velike Plane, znači kao što je bilo i pre. Pogotovo kad je neka mlada osoba, kako ćete vi da zabranite ljudima da dođu, da upale sveću? Nikako.
Ljudi nose maske, ljudi nose, recimo, drže neku distancu, ali neko i ne nosi. Na kraju krajeva, mi ćemo svi morati, kako se meni čini, proći kroz ovo. Svi ćemo morati negde i da se razbolimo i da ozdravimo i tako dalje. I ja mislim da kad je bar, ne samo ova bolest, nego svaka bolest u pitanju, da trebamo da pričamo o preventivi. Pričamo, oče. I pa više, ako mi još neko kaže drži distancu i peri ruke... Ne, to ništa, to znači, ali ne može da znači to toliko. Ako vi nemate imunitet u vašem organizmu, vaš će da zakači, ako ne zakači vas COVID, zakači će vas grip, virus, bilo koji drugi. Znači, ovo nije prva bolest, kao što smo malo prepričali. Mi smo imali i kugu, i lepru, imali smo i tifus, i tuberkulozu, imali smo i u poslednje vreme i svinski pileći grip, i više se ne zna koliko smo čega sve to imali. Crkva je uvek živjela u svoj narod. I uvek je bilo liturgije, i uvek je bilo pričešćivanje u crkvi. I narod je uvek nekako mogao. Ovo je sad prvi put u istoriji da smo mi došli do toga, recimo, da se zatvore vrata crkve. Ne kod nas manje više sve je bilo otvoreno, ali pogotovo u inostranstvu. Ljudi se javljaju da im je izuzetno teško, kad već pričamo o mentalnom stanju. Jel dođe do crkve, crkva im daje nadu, jel tako? Ali im daje smeh. Naravno da daje smeh, pogotovo recimo vidite kada mi dođemo na liturgiju, kada se završi molitva, na molitvi smo se pomolili za naše upokojene i time smo utešili se, pomolili smo se za zdravlje svih naših i time smo eto nekako Bogu prepustili da On vodi računa onome o čemu mi ne možemo i onda izađemo napolje posle pričešća i sednemo, uglavnom to svuda, to možete da vidite mnogo mesta, sela, gradova, da sednemo tamo u trpezariju. Sipa se rakica, sipa se kafa, čaj i onda sednemo i pričamo. Ima tu ljudi raznih profesija. Da li to ona sala gde su ostavili onu hranu za pokojnu babu? Pa jeste, između ostalog. Ali možete da ispričate, Maja i doktor ne znaju za tu priču. Sad sam jako ono kad tražim glumcu da ispriča šta se desilo. Dakle, skoro sva sela imaju jednu crkvenu salu gde se nakon sahrane okupe ljudi, ručaju, razgovaraju i odu. Međutim... Jeste. Pa znate šta, mi kod nas imamo dosta sujeverija, kako u narodu uglavnom. Jer ljudi traže neki spas, traže nešto i sad vi kad pitate nekog zašto to tako, on kaže, slušaj, to meni rekla tako baba. I sad kad ti pitaš babu zašto je to tako, ona kaže, tako se to valja. Pa li tako? I sad ti ne možeš da nađeš ti tu koren u celoj toj priči. A kako ne, zar nije valjasak dovoljno dobar koren? Kaže, ima nešto ili valja se i ne valja se i sad ti tu ne ispituješ dalje, zašto? I sad ja sam tu baš ovako bio, skoro sam i došao na tu parohiju i onda su oni ostavili ovako kompletan ručak. Zanimljivo, po ovoj priči su Makedonci film napravili. Stvarno? Ozbiljno. I ja bi. I onda su stavili, stavi se recimo garderoba za pokojnika, stavi se ručak, mu se sipa kompletan i tako dalje. Ja to mogu da razumem u smislu neke utehe. Ali prihvatanje toga da je neko umro je jako bitno. Ali i neprihvatanje da njega nema zauvek, nego da će on biti tu i da ćemo se ponovo sresti. I to je jako bitno. Inače mi odosmo u depresiju, odosmo u očaj. I zato vi puštate babe da ostavljaju pasulj, kupu, salatu i garderobu u crkvenim prostorijama? Pa ne puštamo mi, ali vidite vi narodu, postoje crkveni običaj, a postoje narodni običaj. Narodni običaj se razlikuju... Od sela do sela, od jednog kraja do drugoga. Ljudi su došli iz Kosova, evo baš je danas 17 godina od pogroma, doneli su svoje običaje. Ljudi iz Hrvatske su doneli svoje običaje. I to sad gde su se naselili, to se pomešalo i nastao neki sataraš od tih običaja. I sad ti si došao tu kao popi i aj sad pope snađi se. To nema šanse. I onda sad moraš da svašta, onda recimo, mi verujemo recimo u hrišćanstvu, vaskrsenje, a ljudi pre, recimo, zakopavanja u raku, pre sahrane, bace metalne pare da se plati skeleđija i tako dalje. Aman ljudi, kakav skeleđija, kakve priče, nema to. I onda sam ja rekao, ajde, rekao sada da... Čekajte, kakav skeleđija? Pa skeleđija, to vam je, imate i u Grčkoj, imate čak i u rimskoj mitologiji, gde te preveze na drugu obalu i tako dalje, pa mu se daju pare u metalu, jel tako, da može da prođe... Ljudi su to povezali, recimo, pokojniku na oči se stavi. Zašto? U stvari stavljalo se da mu se ne otvore oči. Srebrnjaci, to znam. Pa dobro, ali... Ali vidite, nikad nisam znala što se bacaju pare u raku. I onda sam ja njima rekao, pa znate zašto se bacaju?
da jednoga dana kad sve to vreme pojede i zemlja, i struli, i čovek, i sanduk i sve ostalo, ostanu te pare. I kad neko tu prođe i sve to, on zna da je tu bilo srpsko groblje. Aha. Jer su te pare tu upravo svedočanstvo. Ili kad nađemo rimske novčiće, pa suda pod njivi mi znamo da su tu recimo nekad bili Rimljani sahranjeni i tako dalje. Ali da znate, oče, veliko je to svedočanstvo, posebno kad nađe one kovanice iz inflacije, pa jedan novčić 500.000 dinara. Imamo već nekoga na vezi, pričat ćemo. Dobar dan. Dobar dan, me čujete? Odlično vas čujemo, izvolite. Pozdrav za Jovanu, za sve goste. Hvala. U vašoj emisiji koji su došli. I ako mogu samo da, ako mi dozvolite da prokomentarišem vašu emisiju, ne ovu, nego već danima i mesecima ne mogu nikad da dobijem u zadnje vreme kad je ova bolest. Joj, ajte, spremna sam, izvolite. Evo ovako, Jovana, znači komentari ovi, ne ja da sam nezdavljen, nego mnogo ljudi sa vašim komentarom. Lično govori, odnosi na Jovanu voditeljku. Znači, mediji mnogo, mnogo zadaju strah ljudima. Pa kako ćemo, pa šta ćemo, pa nervoza, pa lekari, pa zašto, pa dokle. Pa peri ruke, pa... Pa ste preterali. Pa moramo da izdržimo, shvatite ljudi. Ma izdržat ćemo, gospod. Tu kaže čovjek, da smo imali zaraza. Znači, moramo da izdržimo, moramo vakcine da primimo i moramo da shvatimo, tako se nas bo pričao, ne samo strah da se unosi ljudima u kosti. Ne, draga gospođo. Da vam kažem, zaboravio sam da kažem pozdrav iz Smedereva. Pozdrav i Smederevu, i mi isto. Hvala vama puno što ste se javili, ali moramo da se bavimo ovim mentalnim zdravljima. Vi moramo da se bavite, ok, ali vi imate takvu emisiju koja strašno zastrašuje narod. Nije ovo u redu, vaši komentari nisam ja nezadovoljna, nego većina ljudi. Ne može samo strah, strah, nemamo para, nemamo, nije tačno. O gospođo, pa mi najmanje još, pa mi još i najmanje pričamo o tome. Mi ko o čemu, mi baba o pečenju. Eto, odiže. Jeste problem. Pa jeste problem. Dobro onda kaže, strah jeste problem. Kad nemamo zagrljaja, kad nemamo poljubca, da se majka boji da zagrli svoje dete, dete svoju majku, ili da se momak i devojka ne drže zagrljeno ili za ruke, mi smo onda u velikom problemu. Evo, ja sam napravila jedan prilog, u stvari to je spoj svih informacija s različitih instituta i Sky News i još par kanala su napravili taj presek. Ja sam pokušala samo da ga skratim, da pogledamo pa da nastavimo onda i sa Majom i sa doktorom, da li su vaša iskustva ista. Govori o tome kako se korona prenela na psihički deo planete Zemlje, ne Srbije. Mi smo izgleda u odnosu na ovo što ćete čuti u velikom plusu. Let's talk about house. Hajde da pričamo kako je zbunjujuća i stresna korona. O tome se ne govori dovoljno. Socijalna distanca, gubitak para, posla, broj zaraženih, broj umrlih iz dana u dan. Ništa više nije normalno. Nema šanse da izađemo iz ovoga normalni ili isti kao pre. Pitali smo gledaoce kako ste. Kažu, dosadno mi je, umoran sam, zahvalan, produktivan, paranoičan, ali najčešće kažu, dosta mi je ovoga. Korona nije samo telesno, odnosno fizičko oboljenje. To je vrlo intenzivan mentalni problem. Dok mi brinemo da se ne zarazimo i da ne atrofiramo fizički, niko nas ne savjetuje kako da sačuvamo zdrav razum. U nekim delovima planete policijski čas traje nedeljama, negde i mesecima. I tamo gde su dozvoljena kretanja, moramo da držimo distancu i nema okupljanja. Sve to ostavlja posljedice na mentalno zdravlje. Verovatno ste čuli da je nauka utvrdila da je razlika između nas i životinja društvenost. Ljudi su mentalno najranjivija vrsta na planeti. Kako bi ostali živi i zdravi, nama je potrebno prisustvo drugih. Sada nam je drugo ljudsko biće predstavljeno kao smrtna opasnost, nosilac virusa. U našoj suštini je usađeno da možemo od nekog drugog ljudskog bića da očekujemo pomoć, da se osjećamo bezbednije kada nismo sami. Kada smo izolovani, naš mozak luči hormon stresa, nalik adrenalinu. I ako to stanje potraje, počinje da se menja i rad drugih unutrašnjih organa. Prvo reaguje digestivni trakt, potom se spušta imunitet, uvećava se šansa za srčani i moždani udar i dijabetes. Neke studije pokazuju da samoća može i da vam skrati život. Studije su pokazale da usamljenost uvećava šansu za prevremenu smrt za 26%, socijalna izolacija za 29%, a ceo život kao samac uvećava tu šansu za 32%. Nije izolacija jedini izvor stresa.
Now the number of coronavirus cases globally has crossed 4 million. Ceo svet priča samo o pandemiji. Prezasićeni smo vestima i tačnim i lažima, a ta zasićenost informacijama vodi u anksioznost. Mnogi ljudi misle da mogu da kontrolišu nervozu i prave još veću grešku čitajući o tome kako da se smire i tako se još više zatrpavaju informacijama. Ništa više nije pod našom kontrolom. Neizvestnost je opasna. Fear and anxiety, stress, these are all incredibly normal responses. Neminovno je da smo iscrpljeni, nervozni, previše je pitanja, a odgovora nema. Nervoza je najnormalnija reakcija kada smo u nepoznatoj situaciji. Ova pandemija je svima totalno nepoznato stanje. Možda imate samo problem sa spavanjem ili vam je nelagodno tokom dana. Preživljavam dan mrmota iz dana u dan. Možda ste u situaciji da tačno znate kako će da izgleda sutrašnji dan. Možda se još oporavljate od preleženog virusa. Možda je umro neko vaš. Možda ste dobili otkaz. Neki ljudi nisu imali šta da jedu ni pre korone. Možda ste upali u rutinu rada i školovanja od kuće, a već postoje i posljedice i na deci i na mladima. Studije pokazuju da svako peto dete na planeti ima strah od izlaska iz kuće. Postoje ljudi koji su očigledno u depresiji, oni su posebno ranjivi. Kod starijih je najizraženiji strah od bolesti. Sledeći su medicinski radnici koji su u kontaktu sa bolesnima. Verujte mi, ljudi, kao da sam došla sa ratišta. Nema šanse da uđem u bilo koju prostoriju, a da srce nastavi normalno da radi, da me ne zaboli stomak. Kanadski eksperti su zaključili da će cijela generacija zdravstvenih radnika imati različite posljedice od vanrednog stanja. Nije ništa bolje ni u zemljama koje su ukinule vanredno stanje. Život više nije normalan, a niko nam i ne garantuje da će ikada više biti sve po starom. Virus ostaje verovatno još par godina. Ni vakcina to neće ubrzati. Ovaj virus u svakoj varijanti ima tendenciju povratka. Jedino što znamo je da to kako se sada osjećamo će potrajati i to vrlo neodređeno vreme. Četvrtina svetske populacije se sklanja od drugih ljudi. Polovina se udaljava čim se neko zakašlje, a kamoli kine. Uvećava se i strah od samoubistava. Pozive SOS telefonima protiv suicida su porasli za 40%. Ostaje nam jedno pitanje. Da li išta dobro može da izađe iz ovoga? Može. Porastao je osjećaj solidarnosti. Ljudi su počeli da se teše idejom da još neko proživljava isti haos. Shvatili smo da su svi ljudi isti i da smo u istom haosu. Maja. U odnosu na Amazon, Peru, Francusku, Pariz, gde se na toj lestvici zdravlja nalaze Srbi? Ako pričamo o mentalnom zdravlju, mislim da je Srbija najzdravija. I ja mislim da je Srbija najzdravija. Definitivno najzdravija, do duše. Amazon je jedna specifična priča, sad to naravno, što je kompleksna tema, da li je sad to priča o izolovanim plemenima, da li je to priča o integrisanim plemenima ili onima koji su već u urbanim zonama, oni koji su u urbanim zonama žive isto kao bilo ko, u Limi ili u Parizu sa velikim strahom, izolovana plemena uglavnom i ne znaju da se dešava ovo što se dešava, a u neka od plemena koje su semi-izolovana, koronavirus je već ušao i svašta se dešava tu, tako da postoji velika doza straha. U Srbiji, koliko vidim, možda zbog toga što ima dosta oni koji ne veruju u postojanje virusa ili smatruju da ovo je jedna velika zavera ili tako dalje, neću govoriti o tome da li oni su u krivu ili su možda i u pravu, ali hoću da kažem da upravo ovaj način razmišljanja, s jedne strane možda ih neće dobro zaštititi od bolesti, ali će svakako pomoći naciji da bude mentalno zdravija. Jer ima manje straha, manje panike. Ja vidim ljude na ulici koji se grle, koji se šetaju zajedno, roditelji, majke koje grle svoju decu i tako dalje. Znam da u Francuskoj to
definitivno ne postoji. Ni malo. Imamo neke prijatelje koji su baš javili da kažu da nisu svoje unuke videli godinu dana, da im je strašno više da gledaju samo u monitor, da nema tog osjećaja, nema dodira, nema kontakta. Nama ste probali da im objasnite kako je u Srbiji i da uzmu u obzir to da je kod nas stepen smrtnosti uopšte nije već? Da, ne mogu da razume, zato što su opsednuti tom pričom, tim brojkama koje mogu da se vide na malim ekranima. Stalno umrlo je toliko i toliko ljudi, preminulo, zarazit ćete se. Zaista se nikada ne govori o prevenciji, nikako se ne govori o tome kako da se podigne imunni sistem, već se govori samo o tome kakva smrt i kakav haos će nas sačekati. I mislim da u Srbiji takođe nema reči o pravoj prevenciji i šta je ono što nama zapravo diže imunitet i to jeste vezano za mentalno zdravlje cijele nacije. Dakle, vrlo je povezano i ide preko digestivnog trakta. Ide preko digestivnog trakta, tako je, ali ljudi gube smisao svog života. Ono momenta kad počnemo da gubimo smisao našeg života, kada više ne znamo, svako upada u ta stanja. Zašto ja živim, čemu sve ovo i tako dalje. Svi mi imamo te neke faze. Ali ako je to jedna faza koja duže traje, a počinje duže da traje upravo kada su ovakve situacije, a ne možemo da se snađemo i da nađemo taj neki smisao, naš imunni sistem automatski pada još više. I onda smo atakovani sa svih strana. A onda u sve to ne možemo da zagrlimo nekog, ne osjećamo, znači, zagrljaj je lekovit, on isceljuje. Neophodan. Neophodan, naravno. To je sastavni deo nas ljudi, znači nama je neophodan kontakt da bi mi mogli da opstanemo. E sad, Majo, vrlo lično, šta vi radite pa da ostanete smireni? Neko je počeo da štrika, neko je uhvatio da šeta, neko negira uopšte postojanje korone. Vi imate to iskustvo i pravoslavno i šamansko. Šta vi radite da mi možemo da... Ovako, svi su mi drugačiji, tako da ne bih voljela i uopšte da ono što ja radim bude neka preporuka. Ali to je šansa da budete lider u novom nekom kultu, instant. Da. Ne znam, svi su drugačiji. Pa ja se trudim da, ne da negiram, mislim, fakat virus postoji. Svi smo mi prošli, sad, da li je virus ili je ne znam šta, ili je mik sa bojnim otrovima, ko zna šta je? Znači, ja ne znam šta je, znači ne bih ulazila preterano u to. Naučnici kažu da je virus, prihvatam da jeste. Ja nisam lekar. Znam dosta ljudi koji su, nažalost, se upokojili. Oni koji su bili u jako teškom stanju i to je nešto što možemo stalno da gledamo. Međutim, kao što je i otac rekao, svi smo mi prošli kroz razne faze, pričam istorijski gledano, znači čovečanstvo je prošlo kroz toliko bolesti, toliko patnje, ratova. Znači mi smo ovde 99. godine prošli takođe kroz jednu ogromnu dozu straha i panike koja je vezana za našu egzistenciju. Padale su nam bombe, nismo znali odakle padaju. I ostalo. I možda je upravo i to razlog zašto u Srbiji ljudi se malo manje plaše od ovih zemalja na zapadu koje nisu imale takvo iskustvo od Drugog svetskog rata. Neki čak nisu ni prošli kroz Drugi svetski rat. Prosto ne znaju, jel? Ovo je ipak bilo skoro. Ima koliko? 20 godina ili tako nešto. Znači, to je ostalo. Ostalo je tu negdje u nama i svi smo to nekako prebrodili i otišli napred. Znači, ali poenta je ne zaboraviti svoj smisao. Naći sebe. Da li je to ovo što ste spomenuli, štrikanje ili je to stvaranje nečeg novog ili pronalaženje sebe u nekoj novoj profesiji ili čemu god. Tražite smeh i ako ga tražite, gde nalazite smeh? Baš smeh? Baš smeh. Pa, uživam kad pričam sa svojim suprugom, on je jako smešan. Tako da mi je stalno smešan. Šta ćemo mi koji nemamo smešne muževe? Aha. Pa možda treba naći smešnog muža. Možda treba naći smešnog sveštenika na YouTube. Ima i to. Mislim da je onda imamo rešen problem. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Halo. Jel me čujete? Sad vas čujemo odlično. Izvolite. Mira je na telefonu. Poštovanje. Kraj telefona. Pomaže Bog. Bog vam pomaga. I želim vam dobro zdravlje svima. Hvala. Imam jedno pitanje za zapravo... jednu priču za osam. Naime, ja sam na dan Svete Petke u crkvi na Tukačkoj padini učestvovala u rezanju kolača sa masom ljudi. Mnogi su imali maske, mnogi nisu imali maske. Pre toga sam odvodila liturgiju napolju i svi smo bili zajedno.
jedan drugu stavi ruku na rame i okrete učestvovno u obredu. Dakle, uspela sam da nasem vodu, uspela sam da zapalim sreću, ali nikako nisam mogla da uđem u crku jer je bila velika gužva da celivam predsedu Paraskevu, je li tako? Što je meni izdalo, nisam mogla zamisliti da sam došla, sve uradila, a nisam uradila ono zašto sam došla. Da odam njoj pošat zapravo. Ali vi mislite da je u tim ritualima ćete naći mir? Ja sam našla mir, u tome to hoću da vam kažem. I da vam kažem da sam ja u svoj toj guži gde je učestvovalo mnogo ljudi koji su dodirivali taj slavski kolač i koji je kasnije na moje čuđenje, ja sam ušla na glavna vrata, a izašla sam na desna vrata. U jednom momentu se samo crkva ispraznila, bila sam da ima 600 ljudi, a bila je pre toga prepuna. Ušla sam, celivala i ponudila svećenika u ruku, celivala ikonu, naravno, najde ikonu, pa sve ostalo. I on je izvršio miropomazanje mene, ja sam se izvinila što nosim masku, on je rekao nema problema nikakvog, sve je to legitimno, sve je to u redu. I ja sam izašla na desna vrata. I ispred mene nećete verovati. Stajao je to na kome je stajao koč koji se delio vernicima zajedno sa onim žitom i svaki vernik koji je želeo mogo je da uzme. Žene koje su radile nisu nosile rukavice jer Greke nosi rukavice, to je onda nevera. Verite vi meni, ja sam od 7. godine svoje u crku išla jer me je deda vodio. Onda kad niko nije smeo da ide do srednje škole... A šta ste hteli, šta ste hteli da nam kažete sa ovim? Na liturgiju, na tom vodu, ja sam iz Vojvodine. Dobro, ali šta ste hteli da nam kažete? Da je čudo to što se ispraznila crkva, što je ostao kolač? Ja sam uzela. Ja sam zapravo stala u jednom momentu... Čujemo vas. Stala sam u jednom momentu kod tog stola i pomisla sam... Korona 99,99% ako ovo pojedem. I sama sam krenula jednom nogom da krenem napred i prekrstila sam se i rekla sam Gospode Isuse Hriste, pomiluj me grešno, što sam pokazala i trunku nevere. Vratila se, uzela prvu salvetu i pružila ženi koja mi je stavila komad kolača i žito na tu istu salvetu zajedno. Istog momenta prekrstila sam se i zagrizla komad kolača i svega toga i pojela. Drugu polovinu ostala sam mužu. Nije imao da gde da parkira auto i oni isto veli kao ja. I ponela sam njemu i rekla sam mu, vidi, ja sam ovo uzela. Ljudi su, mnogo ljudi učestvovala. Ti ako želiš da pojediš, ti pojedi. Ako nećeš, ja ti neću zamjeriti, ja ću pojesti sama. Do kraja, tamo gdje je Duh Sveti, tamo ne može biti nikakvih ovakvih. Sad nam je jasno. Hvala vam puno za ovo javljanje. I to jeste negde, to jeste jedna od još karakteristika Srba. To je to verovanje i to nas negde i drži, a posebno kada su u pitanju ti obredi. Doktore, sad mi vi recite, isto iz vašeg ličnog iskustva, jesmo mi postali malo to nakrivo nasađeni generalno, jesmo okrenuli da idemo iz krajnosti u krajnost. Kako vam se čini opšte mentalno zdravlje? Vi radite sa studentima. Oni bi trebali da budu kao jabuke. Ja predajem na 6. godini. To su već lekari praktično. I to je privilegija. Mnogo je teže ovima koji su na prvoj godini, koji im predaju, ne znam, tamo genetiku i to, ali to su, što kažu, deca koja još ne znaju da li će ostati na tom fakultetu. Mnogi od njih i otpadnu. Međutim, ovo su već lekari i oni su praktično i oni znaju šta ih čeka. Prošli su sve. Prošli su između ostalo i psihijatriju pre nego što dođu kod nas. Ali između ostalog ja im govorim da kada biraju šta će raditi, da moraju da se opredele upravo ovo što sam rekao, da li će se suočavati sa smrću ili neće. Da li su oni spremni na to da se svaki dan suočavaju sa smrću?
Zato što... A ko se ne suočava? Dermatolog, ginekolog? Higijena. Socijalna medicina, znači, epidemiologija. Na prste jedne ruke, otprilike, one ko nema... Dobro, opšta praksa, specijalizacija, ima više. Uglavnom je hiruški gran, intenzivna nega, to je pulmologija. Kakvi su oni? Šta je sa njima? Su oni otupili na to? Jesu prihvatili? Oni su pod velikim stresom. Ja razgovaram sa mojom drugaricom koja je pulmolog. Na svakom dežurstvu je umre neko. Možete vi misliti dežurstvo da mora da umre. Kao da je njima to postalo rutina. Kakav je odvorni mehanizam? Nikad to nije rutina. Svako suočavanje sa smrću je novo. To ne može biti rutina. Bez obzira na godine. To je, da vam kažem, suočavanje sa smrću je božanski trenutak. Za lekare. On je tu prisutan kad umire pacijent. Bez obzira na godine pacijenta. Samo jedan trenutak, to ne može se ponovi. I to je, bez obzira što je to, ne znam, baka od 90 godina... Ne, sve je to, uvek drugo. Ne može čovjek to rutinski da... Jer on oseti tu svu svoju nemoć i pred smrću. Zato je... Mi na medicinskom fakultetu nemamo nastavu iz religije, nikakvu. A mislim da bi trebalo. Možda u okviru etike, ali samo dodirno. Mislim da ne bi bilo loše da bude bar jedan deo nešto o religiji, da se upoznaju ne samo sa hrišćanstvom, ne samo sa pravoslavljem, nego i sa drugim religijama, jer to su različiti putevi ka istom. Različiti putevi ka istom, da. Jasno. Evo sad, oče, mi mislimo da će nam taj put biti olakšan, da ćemo mi imati neku direktnu vezu ili prečicu, kao kada radite sve domaće, a kontrolni uradite loše. I tako sad i ova žena kaže, otišla sam, uzela sam sveću, nije bilo kolača, dobila sam kolač, ušla sam u crkvu, nestali su ljudi. I ona pomisli da tim ritualima našim, da ona postaje, da ona dobija, kako bi rekla, desetke na kolokvijumu, pa neće morati da izađe na glavni ispit. Pa ovo što je doktor rekao zapravo da se čovek suočava sa smrću, to je jedan zaista neverovatan trenutak. I mi sveštenici imamo to isto. Kad ispovjedamo ljude koji su na samrti, sa sahranama se suočavamo svaki dan. Taj koji je umro, on je umro tog trenutka. Ali ostaju oni bližnji koji plaču za njim i njih treba utešiti. I to je isto također stresan posao, podjednako. Što jedan doktor, sveštenik i policajac vide za godinu dana, to neko za ceo život ne vidi. Godišnje bi knjigu mogli da pišemo na sve teme. Ovo što ste vi prokomentarisali smešno, to je deo iz naroda, iz života. Zato je nama tako, recimo, u selu, u manjem gradu, pa i ovde, nekako život lakše prođe. Sećamo se, pričamo, smejemo se i na tim sahranama, kad se završe, ljudi se sećaju anegdota koji je taj pokojnik radi dok je bio živ. I onda ti lakše prođe to. Jedni smo sa drugima tu. Kada neko umre, vi niste na toj sahrani ništa. Vi ne znate šta se dogodilo. Možda su vam dali lekove da to prebredite. Vi nemate pojma ni ko je došao. Sve to rade komšije. Sve to rade prijatelji. Sve to rade porodica. Malo pre u ovom klipu što ste puštali rečeno da životinje nisu društvena bića. Pa ne bi rekao da je tako. Imate lavove koji bez čopora ne mogu da postoje. Imate pingvine i recimo pticu albatros, najveću pticu koja 60 godina živi, budu u braku. U braku. Bez razvoda, bez ičega. Da vidite kako se oni vole, kako se to pingvini isto do kraja života budu. Životinje izuzetno mogu da budu društvene. I nas je Gospod postavio ovde da budemo deo, ne samo deo ovoga sveta, nego da budemo domaćin ovom svetu. Kuku nama, kad smo došli dotle, da nas životinje uče. Gde smo mi onda se tu pogubili i tako dalje. Smrt je jedna neverovatna stvar. To je nešto što čeka svakog od nas. Nemojte očeta. Pa to će tako, pa to je tako dužo. Ne možeš ti sad tu da pričaš, ja neću da umrem. I ti to je pričao, pa joj... Ali mogu bar da biram dan. Pa nema to biranja, ni dan kad ćeš se roditi, ni dan kad ćeš umreti. Ali oče, ima tih ljudi koji toliko piju hajdušku travu, ne puše, hodaju 2 kilometra dnevno, ne sekiraju se. Meni se čini zauvek će da žive. Ma ne, pa nije to. To je samo da nam život lakše prođe. Ali recimo ovako, pričamo sada. Bilo je dosta priča na temu trovanja avionima i tako dalje. Možda to postoji, verovatno to postoji. Chemtrailovi, da. Da, svašta nešto. Ali čovek koji priča, recimo, o trovanju iz vazduha, puši cigaru.
Pa brani se čovjek. I na paklici piše, pa ja znam da sad ćeš ti da ga braniš zato što si ti pušač. Ali piše da je šansa da dobiješ 50% rak i tako dalje. Nije, lažu, to je mafija ta. Što ti sebe sad truješ. Farmaceutska. Truješ i ljude oko sebe. Nemojte oči. I tako dalje. Ali ne pričamo samo o cigarama, možda pričamo o bilo čemu drugom, pošto ti ne odgovara. Ima ugovaranja. A to je isto perije koje ne skupi niko posle, kad se istrese. Ali ja dođem pa se ispovedim, pa je sve u redu. Pa nije baš tako. Pa kako nije? Ja kažem, oče, ja pušim, ja ugovaram. I odeš pa se ispovesti, nastaviš opet da radiš sve to što si radila pre. Pa mo, navikla sam. Pa, ajde sada da popričamo kako da odvikavam. Ja kad krenem da ugovaram, ja prvo zapalim cigaru. Pa jeste, to ide jedno i za drugo, mi još kafica dođu, stoji. I vi meni kažete da je meni to oprošteno. Pa ja tebe pitam da li se ti kaš. Pa kajem. A ti kažeš, pa meni je slatko kad to radi. Ima i toga. Pa im. Onda znači da se ne kaš. Pa kajem se što mi slatko. Postoje neke stvari koje se ponavljaju svakodnevno. Uglavnom, čovjek mora da ima neki filter. Neki luft. Mor. Na neki način. Ali to ne sme da povredi drugoga, a ni sebe. Znači, ne sme da bijem decu? Pa nisam to rekao sad. Ja ne mogu da je ne kažem. Tako da... Dobro. S decom treba lepo i kao prema ličnostima pravim. Onda će to deca i da vrate, i drugi ljudi, i svi ostali. Ajde, daj Bože. Majo, moram da vas pitam. Dakle, Amazon nikako nismo dotakli. Hoću da čujem koji je vama najsmisleniji ritual prilikom tuđe smrti. Glupo sam rekla, svoju smrt i ne možda imaš ritual. Mislim, ako je slučajno. Da. Pa da, u Amazoni postoje rituali, odnosno priprema za smrt. Smrt se zapravo posmatra kao ono što jeste deo života. Svi ćemo umreti, kao što je rečeno. Kao što smo se ovde sad svi rodili, smo se ovde našli, uskoro nas neće ni biti. Kad će to biti, to ne znamo. Dobro, ima i ona naša, neki ćete da poginete, neki ćemo da preživimo. Imajte nade, neki, nemamo ni baš predstavu o tome. Ne, ali ima jedna stvar, sa ove planete niko se neće izvući živ. Eto, to je ono što je sigurno. Ali ste čuli da se otac prijavio da ide na Mars? Pa dobro, on će otići na Mars pa će se vratiti. Aha, dobro. Ali, mislim... Kakvi su rituali da vi vidite da ima to kontakt sa prirodom i taj smisao? Da, da. Ne postoji ritual, realno. Postoji nešto što ja uvek zovem šamanska psihoterapija. Nije to adekvatan naziv, naravno. To je i u okviru transpersonalne psihologije preuzeto upravo iz amazonskog šamanizma. A to je priprema za smrt. Priprema za odlazak na drugi svet ili odlazak u neko transcendentalno stanje. Sad zavisi kako ćemo to prihvatiti i šta ćemo verovati. Zato mislim da je vera jako bitna i to je upravo ono o čemu smo pričali na samom početku. Čovek jeste homo religiosus na prvom mestu i to je nešto što je pričao i Hegel, posle je i Mirče Eliade prihvatio, pa Jung i tako dalje. Ali to fakat jeste tako. Znači, nam uvek treba neka vera u nešto. Da li ta čitava priča koju amazonski narodi prenose svojim sunarodnicima je tačna ili nije, ne možemo znati. Znači, bitno je u šta mi verujemo. Ako mi verujemo da je to tako i da neke religije govore o zagrobnom životu, neko govori o reinkarnaciji, neke druge govore o ne znam čemu, amazonski narodi govore da se ništa ne dešava zapravo, nego samo prelazimo iz jedne sfere u drugu sferu, i mrtvi su tu uvek sa nama. Samo što mi, nažalost, nemamo tu sposobnost da ih vidimo. Sad tu postoje neki drugi razlozi i tako dalje, jel? I ne osjeća se, interesantno što u većini amazonskih kultura, ne mogu reći za sve, kažem opet za one koje su izolovane ili koje su delimično integrisane u ovaj proevropski svet, kod njih ne postoji takav strah od smrti kakav se može videti u... Kod nas? Da. Postoji žaljenje, kao kad postoji žaljenje kada vaš prijatelj, rođak, roditelj, dete otputuje negde, ode i možda ćete ga videti, možda ga nećete videti. Nedostaje vam. Pa nedostaje, da. Ali ne postoji strah od smrti. Ja to stvarno nikada nisam videla i moram reći da ja nemam strah od smrti. Ja imam neki drugi strah, imam strah od agonije. Da će se desiti neka katastrofa i šta ću onda, kako ću da se izvučem i tako dalje. To je neka moja druga priča. Ste probali psihodelične droge? Evo ga, Marko Braković je došao. Ajavasku i Bogu? Ne, ajavasku jesam u Amazoni. Onda možda pričamo, naravno. E, dobro, važno. I ti si probao? Pa ja da sam znao da ovako je zanimljivo, ja bi došao u tri.
Da, Marko Braković. Meni rekao mentalno zdravlje, to sam već pričao milion puta. Dobro, da li je neophodno da isprobavamo razne droge ili razne religije, pošto i to ovaj, na internetu, na jedan ukucavanje, kako da mi bude lakše, izađe ti prečica. Možeš da nije postaneš... Ma kako nije, Marko? Nije, možda postaneš šaman za mjesec dana. Ne može, ne može. Žena vuče poreklo iz Perua, živela je tamo da bi došla do toga. Ne može preko interneta se postaneš šaman. Mogu da postanem reiki majstor. Mogu to da, nema veze života. Mogu da meditiram. Ne, to ne može. Ne. Užasno mi zanimljivo, ja se rijetko slažem sa crkvom, skoro nikad, ali da nije razlika između nas i životinja, društvenost je potpuno tačno, jer i lavovi hoće društvo i mravi hoće društvo, tako je. Razlika između nas i životinja je jedna jedina. Čele. Tu čak Nikolakovski nije bio pravo koji je govorio da je razlika duh, kao mi smo duhoviti, imate majmune koji se šale, sapletu jedna drugog, nije ni to. Razlika između nas i životinja je što smo mi svesni smrti, tačka. Ništa drugo nije razlika. I zato je šamanizam neophodan. Pogotovo u današnje vreme koji smrt posmatra kao normalnu stvar. Rituali ima mnogo zanimljivih. Kod Kastaneda imamo to u 9 knjiga. Kad je neko previše... A kod nas rituali... Mi nismo ta kultura, nažalost. Mi imamo, jesmo. Pitajte oca, ima masa rituala. On kaže, crkveni i narodni običaji se razlikuju. Jedini koji se sreću sa smrću ovdje su doktor i pop. Evo imamo, zove se malo blesavo Seci Plečko, jel? Ali imamo upravo priču njegovu o tome na svoj srpski način. Ima trčanje kroz mrak? Nema. Sada ćete da vidite. Sad ćemo da pustimo šta Srbi rade. Ajde. Ajde. Seci Plečko. Imamo tri dogme. Valja se, ne valja se, ima nešto. Sa te tri dogme sve možda objasniš. Krenem ja čoveku i ja mu pričam o Hristu, pričam o Bogu, objašnjavam mu tajne, jel? Stoji gleda o mene pola sata ovako, pa pijucka rakijicu, pa gleda, kaže, ima nešto. Nije bre nešto, bre, nego neko, pričam ti o Bogu. Mene kaže, ima nešto. Pre neki dan sam bio, sad u subotu, juče bre, subota bilo. Bio na parastusu. I oni tamo lepo doneli onaj prase, celo. To u Beogradu nema. I onako doneli lepo celo prase napolje. I sad odvili ga, ono, prase, lepo. A poslije završio ja, ogladnio. Pa će tamo lepo parastus se sve gleže ono prase. Kad se lepo završilo, oni po običaju meni plećku od praseta spakovali, poslali. Šta ti je domaćinski? Ali mene podsjeti to, ta priča na jednog mog kolegu, mladog. Mi tako popovi skupimo se s vremena na vreme, pop grupa, jel? I onda malo pričamo tako šta smo doživjeli, dobro i loše i tako. I sad kaže ovaj jedan... A on je tamo u Vlaškim krajevima sveštenik. Možda zamislite. A tamo nema čega nema. To je naučna fantastika. I kaže on meni, ja sam ti, kaže, došao mlad pop bio. Tek što je završio bogosloviju, vladika ga odmah rukopoložio. Sine, kaže, da se ženiš, za mjesec dana ti rukopoloženje. Kuku, trči, juri, traži mladu, gotovo za mjesec dana. Mora da bude pop, ako se tad ne ženi, nema ga gotovo, posle više. I oni ga tako ženili i on, tako srednjoškolac, bukvalno, sam mustaće što je pustio, na parohiju. I sad, sarana mu prva, a eto, namestilo mu se nekako da bude taj domaćin tamo, baš onako, neki ljut, znaš. A on još nikad nije vidio ni pokojnika u životu. Prva mu sarana... Ne zna još ni kako treba to, taj tipik tamo to po redu kako ide. Došao on, obukli mu mantiju, ono, vuče mu se po zemlji. Tek je počeo. Stao on, čitao on, domaćin, pope stani, žene kukajte. Žene kukaju, stani ženo, kolji petla. Oni, naš, uvatiše petla, zaklali, isposipali tamo krvlju. Nabi pokojniku kolac u grudi, oni kolac u grudi. Pokojniku da se ne povampiri. A ovaj kaže, ja kaže, gledam, ne znam šta je. I kaže domaći, dobro, seci popu plećku. Kako on to reče, ovaj, baci. Baci onu trebniku, onu knjigu i štura. Preko njive. A ovi ću, stani pope, stani. Jer običaj je da se popu daje plećka od praseta.
Međutim, kad čovjek video kako prošao onaj petao, onaj pokojnik, pa kaže, seci popu plećku, beži ti, zasuče on mantiju u judri. A ovi ga jure, znaš da ga sustave, a on još brže. Sto. E, posle mu objasnili pravila, kaže, služaj pope, nećemo mi tebi ništa. Imamo mi tako svašta, izrugujemo se, pravimo nakaze od tih naših običaja i od venčanja i od krštenja, a sahrane da ne pričam. Pa tako ovaj mali ovde od 2,5 metra, što sedi tu, on tako dođe kod mene i kaže, najviše volim kod oca da dolazim subotom. Kad dođem sa parastosa, je li tako? I sad, zašto? A to je upravo sa tih parastosa i to su ti naši rituali, imate hrane i to. Gde vi nalazite smeh? Gde vi, vaše kolege koji se suočavaju sa tim svaki dan, svi mi koji smo sad nakrivo nasljeđeni, gde vi tražite smeh? Gde nalazite smeh? Lekari obožavaju viceve. Zato što je vic je kondenzovana duhovitost. Znači, u nekoliko reči ide praktično... Vic je vrlo ozbiljna stvar. Vrlo ozbiljna stvar, dobar vic. Jel bi vi išli kod ovog sveštenika? Pošto tamo, on ima po pola miliona pregleda, njega ljudi obožavaju samo zato što se svaki put i svaki od ovih priča izađe po neka pouka. Ali ja ih sećam zato što se zadržavam na nivou vica. On tu priča o bludu, o moralu, o postu, verite mi, dakle, priča o svemu. Ali uvek ima po taj neki vic. Jel bi vi radije išli u crkvu gde se narod cereka? Ja bi. Naravno ne u toku liturgije, ali posle liturgije, ovo se sve događa posle liturgije. Primetili ste da otac govori narodnim jezikom. Da. Narodnim jezikom. Ne govori staroslovenskim i ne govori savršenim književnim jezikom, nego govori narodnim jezikom i zato ga prihvataju. I naravno vrlo je duhovit. To je dar. To ne može svako. Ja ne bih preporučio nikako da pričaju vice oni koji nisu duhoviti, jer onda će da se smeju njima, a ne vicu, znate. Oni to neće znati pa će nastaviti. Da, to recimo mi na kongresima, Amerikanci recimo običavaju, oni vole da pričaju viceve pre nego što počnu da pričaju ozbiljnu nauku, međutim neki nisu za to talentovani i onda ispadne suprotno. Znači morate da pazite, ako hoćete da pričate vic, morate da budete duhoviti, inače suprotan efekat. A otac ima, on je duhovit, on zna da priča viceve i zato ga narod prihvata, to je očigledno iz ovoga. Imamo nekoga na vezi. Dobri dan, izvolite. Halo? Halo, halo? Prepali smo, neko je pomislio da je duhovit pa se povuka. Halo? Probat ćemo da skratimo. Marko, šta treba u životu da probamo da bi... Pričali smo na početku emisije, nisi bio tu, Maja kad je poželjela da nađe sebe. Ona je otišla u Peru, obišla Amazon, živjela u Francuskoj i uspela da nađe sebe. A mi, lokalci, šta treba da uradimo da nađemo smeh? Da nađemo sebe, pa da nađemo smeh. Ali pravi smeh. Željni smo. Gde da nađemo duhovitost? Da, ali treba da popijemo, ali treba da se... Gledajte Monty Python, gledajte neke dobre serije. Nije to toliko teško. Pa to i rade ljudi. Najgledanije su se komunističke serije. Je li to objašnjava? Između ostalog, naravno. Da bismo podnali patnju i bolu, moramo da se izlažemo patnju i bolu. Jednostavno. Da bi smo podnali COVID, moramo dobiti vakcinu da bi razvili antitela. Isto se radi sa mentalnim zdravljem. Vaspitavanje srećom i nadom je pogrešno. Nada u Pandorinoj kutiji, da vas podsjetim. Ali još jedno, nada u Pandorinoj kutiji. Nije dobro da se nadamo. Očekivanja nas razočaravaju i plaše. Šamani kažu živi bez očekivanja. Govorimo o Maja Minkama. Koliko je to godine, vi bolje znate? Pre 4-5 hiljada godina. Kad, je li tako? Ne, Inke su bile do osvajanja od strane Španije. Konkvistadora. Znači, 2000-ine dele bez očekivanja, broj jedan. Ljudi u šumi jednoj, da nema ni kontakta, ni interneta, da su uslovi za život jako teški, vlaga ogromna, dele bez očekivanja. Odustanje od vlastite važnosti. Je li ima ništa pametnije od toga? Budi sposoban da obrišeš svoju biografiju, da se promeniš, da budiš neko drugi. Ako nema kafana, ne možeš izlazi, pa šta? Ako ne možeš da vidiš prijatelja svaki dan, pa šta? Evo kaže otac Peđa sede ispred Rakstora. Znači, budi sposoban da se prilagodiš, život ne pita, život ne zanima prirodu, etika. Da li je naš grad lep, doći će uragan i srušit će ga. Zato što se podigao pritisak. Tačka. Nismo posebni, to nas uči šamanizam. Patnja i bol, smrt je normalna, to ste vi rekli. Bog je priroda. Probajte da živite bez pčela. Zavisite da nema pčela, mrtvi smo svi odmah. Da nema sunca, fotosinteze. To su naši bogovi. Kiša, raste hrana.
Je li tako? Vetar. To je... Vetar je tvoj bog. Otera, kažu svi, zagađenje u Beogradu, čekaju da dune vetar. Što se ne molite Bogu? Pa molimo se. Pa jel bude nešto? Bude. Dune vetar i bude čistije. Vetar je tvoj bog. Sunce je tvoj bog. To su šamani učili. Ljudi su inertna bića, ljudi su bića koji su nesposobni za život. U velikoj količini. Slušaj, ja sam Maju zvala da priča o šamanizmu. Tebe sam zvala da... Kada bi svi prošli šamanske rituale, mnogo bi ljudi, civilizacija bila normalnija. Mnogo, ne bi bila važna nafta, ne bi bila važna štampanje novca. A šta to ima da nema hrišćanstva? Nije to ništa važno, ni ti nisi važno, pa ni to nije važno. Dobro, šta to ima da nema hrišćanstva? Pošto Maja tvrdi da su to samo različiti, da su došli da ne budem, da ne budem, da ne budem. Ona je došla da priča, ona je žena odatle. Da ne budem previše kritičan, jako mi je drago što neki pop priča viceve. To je ogromna promjena. Jako mi je drago što je papa pričao skoro da su pravili zločine, da treba razmišljati o ljudima koji su drugih seksualnih sklonosti. To je već ogromna promjena, vozi neki mali auto, onaj prošli papa je vozio neku automobilčinu. To su neke promjene u PR-u, jer su oni sami vidjeli da taj narativ više ne radi. Ljudi više ne vjeruju toliko. Znaju svi da će da umru. Ja mislim da greš. Svi znaju da ne grešiš. Dobro, znamo da ćemo da umremo, to nije. Tako da, pa si malo pre rekla, ja neću, ja bih da ja znam kad nećeš umriti. Ja se šalim sa otcem Peđom, on mene razume bolje nego ti. Okej, ali mi je draga ta promjena da čuje kretu duhovito priču, da je neka vrsta stand-upa. Mnogo bolje nego onakav mrak i onake mračne neki oblaci. Nešto strašno će se desiti. Neće ništa. Svi ćemo da umremo, bit ćemo fotosinteza, biljke će da rastu, da nove generacije mogu dišu. Oče, to je već, demantujte to je već smisao života. Oče, demantujte ga. Njega slušaju mladi u velikom broju. Molim vas, možete vi ovo da ispravite ili da krenem ja? Pa svako ima pravo na svoje mišljenje. To... Pa tu smo se i prešli. Tako je sve i počelo. Pa dobro, prva i osnovna stvar ikoničnosti čoveka jeste sloboda. To se svodi sve na tu slobodu. Da i nekada kažu mladenci predanom, tad su venčani. Na krštenju kad kažu da i ne, da se sjedinuje sa Hristom i tako dalje, tad je kršten. Znači, taj naš odgovor. To što on govori jeste u stvari jedna velika borba protiv gordosti. I čovjek zapravo svaki put mora da bude svestan da se spušta sa neba i da bude svestan da ćemo mreti. Mene su jednom pitali, i to je ono što on objašnjava zapravo, mene su jednom pitali, oče, pa kao postali ste popularni i tako dalje, kako se nosite sa gordošću? Ja pričam o kakvom gordosti vi govorite. Pa mi živimo svaki dan na ivici noža. Pa ja sam na nas prošao kroz ko zna koliko oblaka na autoputu i kamiona koji su me presekli da bi došao do ovdje. Ali vi ste se prijavili da idete na Mars i vi letite paraglajderom. E baš zato. Ja sam bio u Africi, ja sam jako slona, mazio sam lava, bio sam u đavoljem bazenu na ivici Viktorijinih vodopada i tako dalje. Nemam razloga da se bojim, ali to ne znači da nisam oprezan. Sam vrlo oprezan. Na paraglajderu? Naravno. A šta kad vas pozovu da kreću na Mars i vi kažete... Pa, Bože moj, idemo, prekrstim se i Bože pomozi. Jel to znači da ste oprezni? Pa dobro, tamo oni su radili sve moguće pretpostavke. Mi ne možemo živjeti život bez rizika. Verujte mi da je mnogo nesigurnije ići kolima nego avionom, recimo. Šta vi možete, šta je da nosim padobran ili tako dalje. Znači, pričali smo malo pre o rukovanju, o zagrljaju, o poljupcima. Pa, bolesti postoje. Pazite, imate sveštenike koji su u bolnicama. 30 godina moj prijatelj je u bolnici. On je pričašćivao ljudi koji imaju sidu, koji imaju razne zarazne bolesti. Posle, naravno, svi sveštenici, kada pričastimo ljude, mi to sa tom kašičicom i iz tog putira, sve to upotrebimo što ostane. Po toj nekoj logici, to bi mislili da trebali da pomremo. Ja, recimo, sam 10 godina sveštenik, neka bude da sam 2000 ljudi pričestio godišnje, to je 20.000 ljudi, da sam ja za njima, neko je morao da ima neku helikobakteriju, nešto. Ja sam skoro radio test, nešto me gastritis mučio, nemam helikobakteriju. To je prosto nemoguće. Imate sveštenika koji je bio na ostrvu živih mrtvaca u Grčkoj, koji je pričešćivo gubave ljude od koji niko nije bežao i sve upotrebljavo za njim. On je 10 godina tamo bio sa njim. Kada su svi otišli, jel, gde su otišli, on je ostao još nekoliko godina da održava njihove grobove. On nije imao ni gubu, ni bilo šta, a pri tome nije unosio... Sada kažemo, on imao je jak imunitet, on je bio veliki isposnik, jeo je, pio je čaj i malo trave u toku dana, kad je bio post. Meso uopšte nije nikada jeo. Njegovo telo bilo iznureno. Ne možemo, problem jeste, kako beše ime, oprosti? Marko. Marko. Sa tim da čovjek ne padne mnogo duboko. Jer ja jesam niko i ništa, to je u redu. Ali nije da nisam. Ja sam ipak jedna jedina ličnost, neponovljiva. Sam otisak prsta nam to govori. Ne postoje dve trake na planeti Zemlji. Iste.
Znači, mi jesmo posebna bića i sve to, ali ne toliko posebna druže da si ne zamenjiv. Pa ima da te nema. Ovo što ste rekli, slažem se s vama, što je, drago mi je, gordost, ovo što se ja priču, jeste. Opasno. Borba protiv ega i gordosti. Ja, pitala si za tehnike, evo sveći sam se dve dok slušam gospodina. Jedna tehnika za ljude koji su previše gordi, da ih zakupaju pod zemlju, ne viri glava celu noć. I tako malo, šamani sede pored, on malo sedi, malo vrišti, pa se smiri. Svati da nije poseban. A onaj koji je previše pod kontrolom, koji ne rizikuje, malo pre ste rekli, koji živi život ziheraški, kako se ulično kaže, njih okače da je malo više na mrežu, 20 metara, on malo tako visi na mrežu. Ma, ali istina. U suštini, to su radili jaki Indijanci. Time se u stvari odustao od vlastite posebnosti i važnosti i uči da se živi sa neizvestnošću. Što je preduslov za preživljavanje, recimo, ove pandemije i nekih mnogo gorih stvari. A slažem se s vama, gordost je ogroman problem. I ne treba biti gord. Imamo i treba nešto. Se boriti s vlastitom gordošću uvek i znati je bar prepoznati. Imamo još nešto iznad radi, gordosti. Čovjek odustane od svog ega. Šta je iznad gordosti? Prelest. Šta je prelest? To je još prelest? Opasnije. Prelest je, recimo, gordog čovjeka kaže samo Bog može spasti, a prelestivog ni Bog. To je kad čovjek umisli da je svetitelj. Svetitelj? Ili ono što smo gledali pre neki lekari? Dan. Pre neki dan ona mala što umislila da je Bog. Pa se deca klanjaju i govore da je božanstvo i tako dalje. To se zove narcisoidni poremećaj ličnosti. To je to naučno objašnjava lako. Lekari su ti koji imaju taj takozvani sindrom Boga i ja ih u potpunosti razumem. A za ne spašavaju živote zaista. O tome se i radi. Dakle, ja dođem i dam svoje dete, znači dam nekoga koga volim više nego sebe i kažem, doktore, izvolite, molim vas i okrenem leđe i pustim njega da radi ono šta on zna, kakav mu je dan i tako dalje i on radi o životu i smrti ne nas, nego i onih kojih volimo više nego sebe. I sad dosta o smrti, ajde da krenemo o životu. Prvo, doktore, da nam objasnite taj sindrom Boga. Ja znam kako ja gledam lekara, posebno kad nekom mom nije dobri. Ja ga gledam, nemojte oče, molim vas da mi uzmete ovo, ali ja gledam u njega kao u Boga i sve gledam nešto kao da mu budem važna, pa da mu kažem, pa znate, ali ja njega, ali to je meni, pa ja, kao da, ne da bi mu dala pare i mito, nego bi mu dala sve. Da li me razumete? Da, znate, pošto sam, ja sam prilično, sam prisutan u medijima, ljudi mi pišu, stalno mi nešto, šalju neke mailove i tako dalje. Čim primetim neko, da tako kažem, divljenje, onda im jednostavno kažem, molim vas, ja sam rab Božiji, nemojte to, nisam ja ništa posebno, niti sam ja neki veliki, niti sam ja otkrio krive Drine i tako dalje. Ali vi znate o ovom najgore mnogo više nego mi. To je prokletstvo nauke. Vi kada saznajete, tako, svaki student medicine sve bolesti preboli o kojima uči. To je ono kao kad googlamo pa imamo sve simptome. Sve bolesti preboli, i rak, i ludilo, i sve moje autoimune bolesti, sve preboli. Pa šta je onda s tim ljudima koji imaju taj sindrom Boga, pa se i oni tako nekako postave? Ne sme to lekar sebi da dozvoli. Ma kako ne sme? Znate kako nas gledaju ko patuljke? Ne sme da dozvoli to, nikada ne sme to da dozvoli. Verite mi, sestra već na šalteru, ono, izvinite, samo knjižicu da predam, ona već me ne vidi, već sam niko. Ne, to ne sme nikako. Jesmo ja se pozovem na vas? Ne sme to, direktor ustanove mora da pozove, da im kaže kako se ponašaju, kako treba da se ponašaju prema pacijentima. Vi znate da sam ja duboko u aferi otetih beba. Znam. Tu sam svašta video. Svašta sam video u ponašanju i sestara i lekara, pročitao što nije spojivo sa Hipokratovom zakletvom, pre svega. Ima mnogo toga. Znači, načito sam se... možda i stotina ove priča, koje su jako bolne. To je, pitao sam oca, šta je to? On mi je rekao, ovo, to je đavo među ljudima. Otete, bebe, afera, to su đavolska posla. Đavolska posla u lekarskoj profesiji. Neizbežno, jel? Da, to je strašno, to je strašno. A kako vam se čini, evo sad vas da pitam, da date neku ocenu, imam bar neki utisak Maje iz svog života i prakse, mi iz... ko zna čega, o mentalnom zdravlju smo mi stvarno sad zastranili. Ja se slažem sa ocem i sa koleginicom Majom. Srbija je na raskrsnici svetova. Vi kad malo istoriju izučavate, korisno je to. Jer ja sam učio sa mojim sinom istoriju. To je tako loše napisano. On je tako to učio na pamet, sve te glupe datume, a u stvari on ne zna kad počinje novo doba, kad ga pitate, razumete? Ne zna krupne, najvažnije stvari, on ne zna. A zna tamo koje godine, ne znam, neki kralj ušao ili izašao iz neke zgrade, razumete? I tu kad vidite neke nelogičnosti. Ali što se tiče istorije,
Ne znam da li ste o tome razmišljali, Beograd je jedina prestonica svetska koja je 4 puta razorno bombardovana u 20. veku i to od 4 različite armije. Nijedna prestonica nije tako razorno nije bombardovana. I onda nam još kažu nije nam lep grad, pa daj tebe 4 puta da sruše, pa da vidim da koliko si lep. A s druge strane, ovom zemljom su gazile najveće vojske. E sada, u svakom zlu ima i dobro. Te najveće vojske, to su najbolji momci. Genetik. To su najbolji momci. Genetik. Da. I otec je o tome govorio na vrlo zanimljiv način. Ja bih Marka molila da povede računa o ovom prilogu. Dakle, otac nam je rekao, na selu je sve po starom. Oni zatvore kafanu, seljaci sednu ispred rakstora. Maja je rekla da smo mi iz različitih razloga, da li zato što neko pocenjuje uticaj virusa ili uopšte negira postojanje virusa. Uopšte nije bitno zašto. Došli smo do toga da smo mentalno negde ostali najstabilniji. Ona kaže u odnosu na Pariz, ja sam saznala u odnosu na Brisel. Videli smo da je Amerika u peršunu totalnom, a evo i doktor kaže da je to stvar genetike i otac na jedan vrlo zanimljiv način kroz đavolja posla objašnjava odnos đavola prema Srbima i ja mislim da ovo jeste negde najbolja definicija nas. Jeste. A u duhu toga šta sve čovek je spreman i može da se seti i tako dalje. Ima te i onu priču kad je iskušenik bio u manastiru. I post se odužio i to na vodi. A njemu se jede jaje, pa to ti. I sad kako će da pojede jaje u manastiru? I on čovek više ne zna šta će i kako će, i on uđe u svoju keliju i smisli on. I uzme sveću, i uzme kašiku, i na kašiku baci ovo jaje i prži na sveću. I u tom trenutku ulazi iguman u sobu. Šta radiš to? Ali kaže, pa nisam ja, đavo mi rekao. A đavo u ćošku zove i kaže, vala ni ja se ovoga ne bi setio. Ja se ovoga ne bi setio, pravo da ti kažem. Tako da mi često optužujemo đavola za stvari kao koje smo mi činili. Pa eto, ovo ono, druže, ti si ga tu zamrsio. Mislim da je đavo posle toliko hiljada godina iskustva i dalje češe rogove gledajući, pogotovo nas Srbe. Kaže, šta pa ne znam, ima ono dole u paklu kazan pa svi kazani onako piše Rusi, Amerikanci i tako dalje i onda tu ljudi se kuvaju u tom kazačetu, a demoni okolo stoje i kako koji ispliva gore, ga nabode i vrati ga nazad u kazan. A samo srpski kazan niko ne čuva. On onako prazan, samo ključa i jedan sad tu prolazi i kaže, pa dobro bre, što ne čuva niko. A, kaže, to su Srbi, u redu je. Pa dobro, kakve veze ima. Pa vidiš, čim jedan kaže spliva, kaže gore, ovi ga drugi vuku dole. Neće, kaže, tu nijedan nije zašto. A, u studiju svi horski klimaju glavom, jeste tako je. Marko, psihološka profesionalna procena nas Srba u vreme ovih đavoljih rabota je kakva? Jesmo prošli? Nismo. Vrlo dobro, 4+, ne, ništa. Mi smo neodrasli. Ne samo mi, ali pričamo sad o Srbima. Mi smo neodrasli. A što bi odrasli? Odrastao si onda kad ti nisu više potrebni otac i majka. Ne da ne želiš da imaš kontakt s njima, nego nisu ti potrebni da živiš jedan normalno ispunjen i odgovoran život. Mi smo narod koji je, ovo je potpuno tačno, je pokoravan, imamo taj podanički mentalitet. U tom podaničkom mentalitetu smo vaspitavani da podmažemo, slažemo, prevarimo, potplatimo, sakrijemo, prebacimo na drugog. Da se to ne zove snađemo. To je stvari zbog te gubernatorstva koje smo uvijek imali, da li od Turaka, da li od ovih, da li od komunista, da li pre toga, da od Strugara, Nemaca i tako pre toga. Tako da mi smo narod koji je duboko koruptivan, duboko neodgovoran, nesposoban da preuzme krivicu za svoju grešku, preuzme odgovornost za svoj život, donese makar i lošu odluku. I mi smo narod koji u takvom nesnađenom stanju, govorimo o većini, ne o svima naravno, u takvom nesnađenom stanju smo podložni svim ovim
i socijalnim patologijama i ličnim patologijama. Tučen ženu jer sam se napio zbog alkohola. Ja se sećam jednu na praksi kad sam bio mlada, jedan istukao ženu na, u Drajzerovoj su bili na praksi. Što si istukao ženu? Što se raspala Jugoslavija? E, to je ta nesposobnost da se podnese težina života. Ma, ti siguran kada pričaš to? Meni to ne liči na... 1000%. A iz čega to tvrdiš? Ogromnog iskustva, profesionalno i privatno. Zato što u Srbiji prolaz nađe se jasna kao dan. Pa da, ali to onda znači da smo vrlo vešti. Da li je to mito, veza, korupcija, nepotizam? Da li je to štab, kanap? Kako biš vešti u čemu? U prevari? Pa nije to prevara, to je možda... A šta bi rekao crkva na to? Evo, čovjek je tu. Šta bi on rekao na prevaru, korupciju, nepotizam? Ajde, kaže čovjek. Pa vidite, kod nas, što je i doktor rekao, svi su prejahali preko naših prostora. I velika razlika između ljudi koji su bili po Turcima i ljudi koji su bili pod Austrugarima. Ogromna razlika. Ljudi koji su bili po Turcima morali su da nauče da varaju da bi preživeli. Recimo, mi nikad nismo jeli jagnjetinu dok nisu došli Turci. Mi smo jeli prasetinu, ali dođu Turci i pokupiti tor. I šta ćeš ti sad? Ajde razmišljamo. I onda uzmeš svinje. Onda dođu Turci, pokolju te svinje i zatrpaju izvor. I ljudi odatle mora da se isele, nema više vode. Znači, i to nije malo, to je 5 vekova borba. Pa se obe, pa odlazi, pa se vraća, pa se bori, pa mnogo, mnogo krvi je dato. Ima istine u tome što si rekao, ali smo mi, pored svega toga, jedan veličanstven narod. Koji u najmračnijim trenucima zasijamo. I da mogu da biram, pored svih mana naših koje mi imamo, ja bih uvijek bio Srbin. Ja se samo nadam da nisu umrli na Ceru i Kolubari, ti poslednji. Nisu. Samo se nadam da nisu. Znam šta smo bili nekad. Njihovi potomci žive i danas. Samo istina, malo smo izgubljeni, možda malo više. Mnogo smo i ginuli. Mnogo tog gena koji je bio kvalitetan je izginuo, da budemo potpuno otvoreni matematički, jel tako? Milioni nešto. To su ljudi koji su išli u rat. Dakle, oni geni koji su kvalitetni, što ste vi rekli, vojska. Kad to sve izgine, onda ostane samo onaj ko mulja. I onda se taj gen muljanja širi dalje. I dobijemo ovakvu današnju situaciju. Jeste. A šta je najviše uticalo na to da mi ostanemo ljudi od početka do kraja? Oni jaki među nama. Pa dobro, a po čemu pamtimo te jaki? Po delima. Dakle, po delima, naravno. Baš tako, po delima. I Hristos kaže, po ljubavi vašoj poznaće vas da ste moji učenici. Hristos bio komunista i socijalista. Se slažete s tim? Jo, evo ga još jedan. Po ideološkim uvođenjem, onog što govorio. Ne, ne. O, drugačije nismo sad, nećemo sad o tome. Uglavnom, svi ti veliki ljudi bili su izuzetno veliki vernici i Srpska pravoslavna crkva imala neverovatan narod. Kad su i državnici, da kažemo državnici, tada u to vreme ostavljali narod, sveštenici su bili tu. Bili u rovu, pričešćivali, bili ubijani. Pa evo sad i stradamo zajedno s ovim narodom i kroz koronu i kroz sve ostalo. Ajde da zatvorimo crkvu. Ajde sada da nas sveštenika nema, da se mi povučemo. I kome će narod da plače? On ti dođe, on te moli da se ispovedi, da popričaš s njim. Šta će kažeš? Beži od mene, korona. Moraš da ga prihvatiš, moraš da ga prigrliš. Pa čak i kad znaš da će to možda biti na tvoju štetu. To je prosto naš poziv. I nama je potrebno da se kao nacija osvestimo, jer mi prolazimo kroz izuzetno težak period. Naš narod u Crnoj Gori, naš narod u Kosovu. Mi ovde kukamo karantin. Pa dole ljudi na Kosovu i Metohiji su u karantinu non stop. Kad su oni izašli, oni ne mogu svoje dete da puste napolje, da ode do prodavnice, da ode u školu, naveče spuštaju roletne, imaju pušku pored vrata, ne znam kada će ko neko da im upadne u kuću. Mi smo se suočili sa bolešću, pa sa kojom bolešću se nismo mi suočili? Ono što smo pričali, suočili smo se sa i bombardovanjem sa svim, pa nam je nekako lakše prošlo. Moramo da se nađemo. I ja se bojim da su mediji dosta doprineli ono što smo pričali malo pre, da se taj strah uvuče i da se ljudi pogube. I onda da odu na taj internet, na taj YouTube i da traže izlaz i da nađu, nažalost, splačine od svega i svačega. Vi ste i tu uspeli... se rodila nekako ta potreba da, eto, mi, nisam ja jedini sveštenik, ima nas još uglavnom mlađa ekipa, ja to u šalu kažem pop grupa, i tu se negde rodila ta potreba da mi dođemo, kažemo, ljudi, a znači ako nećemo mi, pa tu ima ko hoće. Ali evo, sad ću reći i Maji, pošto je nastavak se tiče i Maje. Otac Predrag je meni javio da imamo na internetu neki novi kult, kultić budalaštinu, ali da nam odlaze deca. I gostovanjem u prošloj emisiji je otac uspeo, ko zna koliko dece, roditelja vam se javilo i reklo... Da, dosta njih se javilo da su izvukli svoju decu, da nisu znali uopšte da deca to zapratila. Radi se o
neurotičnom ukizmu i Maja je tu da demantuje, prekinite ljudi da pratite na internetu, ali ovo je apel u ime svih ovde prisutnih. Prekinite, ne postoje na internetu nikakvi kursevi, ne postoje ljudi koji će vam održati sada trening da postanete šaman. Ne postoji ništa, ne postoji prečica, ne postoji čak ni kod psihijatra. Sada imamo nekoga na vezi, onda ćemo da pogledamo šta je ukizam i da vidimo do koje mere smo mi, a posebno naša deca, otišli u peršu, u nepovrat, po tom pitanju traženja spasenja po Google-u. I to je tema za Maju, ali prvo da uključimo gledaoca. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, izvolite, u programu ste. Veliko poštovanje za vas i za vaše goste. Pre telefona Dobrilo Dimitrijević iz Despotovca. Inače, ja sam nekad bila isto vaš gost u vezi krađe beba. Mislim, preko toga poznam profesora Delovića, ali htela sam da kažem u vezi ove korone. Znači, ja slušam i moje, pošto smo muži, ja sami, kući, deca nisu tu, hoću da vam kažem da nemamo nikakav strah od korone zato što pratimo našeg profesora Belojevića u vezi probiotika. I to sad hoću ovako javno da pohvalim. Jasno, niste jedini, da. Temperaturu, u stvari, ja mislim da je on imao problem sa sinusima. Posle toga sam i ja dobila, nisam imala temperaturu, ali sam imala neki kašalj. Znači, od kad smo čuli za probiotike, mi uzimamo samo probiotike. Niž je malo pio neke antibiotike, ali to je bio savjet više zbog sinusa, verujte. Znači, test smo morali da radimo, išli smo upaviti čisto zbog nas. Negativan je test, nemamo po testu tom koronu, to je sve prošlo tako brzo i tako jednostavno. I ja čak mislim možda i bila korona, ali smo prošli bezazno. Ja to zaista od srca svima želim, ali evo šta je problem. Vi pratite Belojevića. Pola miliona ljudi prati oca Predraga. Maja ne prati nikoga i zato ja imam ideju da pratimo Maju. Ne znam da li me razumete. Svako ko misli, imamo ljude koji misle svojom glavom i veliku većinu koja prati ljude koji misle svojom glavom. Evo tako se desila jedna devojčica koja čak nije ni kriva. Juki Ku iz Bosne je dete i napravilo je ogroman broj sledbenika među našom decom na TikToku i na YouTubeu. To je nazvano ukizam. Samo ukratko da vidite šta je poslednja pošast na internetu za našu decu. Šta je ukizam? Ukizam je ukratko kult. Šta je kult? Pa, po njih se podrazumevaju sekte ili druge verske zajednice okupljene oko harizmatičnog vođe, koji traži potpunu predanost svojih sledbenika. E sad, koja je razlika između kulta i religije? Pa u suštini broj članova. Šira definicija ukizma je ova. Ukizam je kult, to jest nepriznata religija čiji su članovi starosti od 6-12 godina i koji veruju i mole se nečemu poznatom kao Ukikyu. Dok članovi ovog kulta sebe nazivaju raznim samo njima smislenim imenima, ljudi sa strane ih nazivaju kidare, to jest nevaspitana derišta. To jest, imate u mom Kidara Starter Pack videu šta to znači. Kako neko dete postaje član ukizam kulta? Pa u suštini ne može svako dete da postane član ukizma. I tu postoje neki uslovi koji trebaju biti ispunjeni. Ko prvo, koeficijent inteligencije, to jest IQ, mora biti ispod 75. Primećujete da i Uki i I u imenu imaju slovo Q. Ta dva pojma su naravno nebo i zemlja, jer sve što se vezuje sa Uki Q se nijukom slučaju ne može povezati sa IQ-om. Ali je jako zanimljiva činjenica da članovi ukizam kulta ovo slovo alfabeta izgovaraju Q. I da svakoga ko to slovo govori pravilno i kako bi ga trebalo izgovoriti, oni jako agresivno isprave i pokušaju da ga ubede da se slovo Q izgovara Q, iako su možda i sami svesni toga da to nije tačno. Drugi uslov je da dete mora da bude kidara, znači nevaspitano razvaženo derište kome roditelji nisu pružili dovoljno pažnje i koje će zbog toga da bude debil i da odraste u debila. Roditelji će jednostavno mrziti da svoje deci posvete barem malo pažnje i igraju se sa njima ili šta god i daće im telefone u ruke. Ta deca će sa tim telefonima da pristupe društvenoj mreži TikTok i tada će za sve već biti kasno. Jer će im na forio page-u već izaći Ukikyu i na njih će biti bačena đavolska čarolija koja se ne može skinuti bilo kojom vrstom egzorcizma. Šta rade pripadnici ukizma? Pa u suštini dosta njima zanimljivih stvari. Kao što su uklanjanje njihovom bogu, to jest boginje Ukikyu. Sve što kažu oni samo lažu, diraju nam našu najdražu. Ostavit ćemo zbog tebe stražu, da te nikad ne nađu. Pa paljenje premeta vezani za druge religije kao što su recimo ikone.
I sada objektivno gledano, mi ovde nemamo pravo da uradimo ništa, jer ne treba diskriminisati članove bilo koje religije i sve religije se trebaju poštovati podjednako. I ako očekujete da ljudi poštuju hrišćanstvo ili islam, morate i vi da poštujete druge religije. Međutim, danas nas ne interesuje objektivno gledište, danas nas interesuje ono što je ispravno uraditi. Ja sam još pre više nedelju dana napravio peticiju za legalizovanje javnog kamenovanja u Srbiji i ako budemo to uspjeli da postignemo, mislim da bi bilo idealno da se donese i zakon da se kamenuju svi roditelji nevaspitane razmnožene dece koje su članovi ukizma. Zašto ne decu? Pa deca, kao što nam je svima već poznato, ne odgovaraju za svoja zlodela. A i budimo realni, kao što rekoh, da su roditelji svoje deci posvetili malo više vremena, umjesto toga što su im gurnili telefone u ruke, ovaj problem zvan ukizam danas ne bi bio toliko veliki. I iz legalnih razloga ću sada reći da se šalim. I'm just kidding. I'm joking. All of this was a joke. Tako. I to je to što se tiče ukizma. Maja, ovo je za djecu od 6 do 12 godine. Za djecu starije od 12 godina, za djecu od 45-6 godina imamo jogu, imamo šamana. Vi ste živjeli tamo, vi znate šta znači, šta treba da se desi i šta treba da se nauči da bi neko bio šaman. Ko ćete nam reći kako da se branimo od toga, ko su zaista šamani? Mi ćemo naći način za djecu od 6 do 12, mislim, i to je ono što ja ne smem da kažem pred ocem, tiče se varijač. Ali me zanima... Mislim da je ovo toliko jedna ozbiljna i opasna stvar. Ja sam sad šokirana, prvi put čujem za ovo. Da, da. Očigledno se neko dobro poigrao i našao način kako da... da napravi od te dece zaista idiote, odnosno možda nešto što i ovo u što ulazimo, a to je taj korporatizam i globalizam u kom smo uveliko, ali neoliberalizam zapravo i diktiraju ovakvu neku priču otupljivanja masa, gubitka vere, gubitka identiteta, stvaranje takvih nekih zastrašujućih priča i to kod dece između 6 i koliko? 12 godina. Znači, psiha deteta se formira do 7 godine. Znači, lepo su uhvatili ove od 6 i 7. Tako da, ovo mi je baš šokantno sad što sam videla. Moram reći, ovo je šok. Ja kada kažem da je otac Predrag na terenu, on je na internetu. Dakle, nisu deca na terenu, deca nisu u parku. Nema ih. Deca nisu ni na ulici, deca su na internetu. On je otišao na internet i on mi je javio, molim te, vidi ovo najnovije. On prati, onda on skuplja roditelje, on zove decu, on priča deci. Dakle, on je sveštenik koji je na terenu online. Jer korona je, svi smo online. Međutim, stariji ljudi idu dalje. Idu na reiki varijantu, postoji sad razne tumačenja da li je New Age ideja, ideja koja objedinjuje sve i svašta ili je konkretno sekta. Imamo ženu koja je tu zalutala, otvorila neku čakru, šta je radila, završila u urgentnom centru i izašla iz toga. Kako da znamo gde je granica? Gde je granica, što je pravo? Pa ono, mislim, na početku da sam pričala da svi mi tražimo neki smisao života. I kad se izgubimo, što bi u jednom od mojih naroda amazonskih, koji se zove šaninka, narava k jeziku, značilo sinana, to znači gubitak duše, to je najgora bolest koja može se desiti, a zapravo to bi ovde je bilo prevedeno kao depresija ili gubitak smisla postojanja. Kada dođe do tako nečega, onda smo zaista u problemu i tražimo, znači nalazimo se u jednoj egzistencijalnoj krizi i tražimo spas. I sad toliko ima tih ponuda za spas, a nikada veći broj depresivnih stanja, trenutno koliko sam ja upoznata, depresija je bolest broj 1 pre kardiovaskularnih oboljenja, koji su donedavno bili broj 1, ima toliko suicide, naročito među mladima, kao što se nikada nije desilo. Znači, ne mogu reći da je samo korona odgovorna za to, ona je pojačala celu priču. Ali ovo je počelo se dešava i pre toga, jel? I u toj potrazi za spasenjem nailazimo na sve i svašta. To su, da kažem, možda neke iskušenja, ne znam kako bi otac rekao, šta nam se sve nudi. I uglavnom je sve, pošto živimo u ovoj jednoj instant kulturi, sve je instant. I onda vam kažu, super, daj mi burger prosvetljenje, daj mi kontakt sa Bogom u roku od 5 dana, daj mi diplomu za to. Mislim, mogu onda to da prodam posle nekome. Onda je naravno tu ušla i priča šamanizma i to pre svega amazonskog šamanizma ili animizma. Ja više volim kažem animizam. Mislim da šamanizam nije totalno adekvatna reč, mada opet ne možemo drugačije opisati sva ta izmenjena stanja svesti u koje se ulaze na jedan specifičan način, ritualski.
amazonski šamanizam, odnosno pre svega ayahuasca i sve te psihodelične biljke i napici su postali jako popularne 60. i 70. godina prošlog veka sa pojavom tom psihodeličnom pop kulturom, sa pojavom Kastanede, koju je spominjao kolega Marko. Timothy Leary i ostalo. I sa pojavom Mircea Eliade, koji je došao pre. Ja moram da spomenem nešto, pa ću možda i razočarati one koji prate i vole i Kastanedu i Eliadu i tako dalje. Bez obzira što sam ja pročitala sve njihove knjige, mislim da su sjajne, naročito Kastanedu. Neda je za mene onako bio u nekim mojim tineđerskim danima poprilično interesantna ličnost u sve to. On je peruanski imigrant, pa mi je možda i to bilo zanimljivo. On je svoje delo predstavljao kao antropološka dela, međutim, to je čista fikcija. Što više, postoji i dokaz gde on govori na radio emisiji jednoj i gde govori, ne, to je čisto fiktivna priča. Nije to govorio, da ne kaže da je istina. Ne, to jeste fikcija. Završite. Okej. Dakle, fikcija je u pitanju, sjajna književna dela koja jesu pokretač i upoznat kroz njegova dela, kao i kroz dela Mircea Eliade, pre svega, koji je bio jedan fantastičan i istoričar religije i antropolog takođe, upoznaje se zapadni svet sa nečim što im je bilo potpuno strano. Znači, u onom momentu kada zapadni svet upada u jedan totalni haos, traži spas, traži nešto, pojavljuju se dela Kastanede koje su prevedene na, čini mi se, sve jezike ovog sveta, što više i Nobelovac Octavio Paz govori o njemu, koji mu daje jednu veliku reklamu, potom Michael Harner, antropolog koji osnuje posle toga i kor šamanizam, ima veliki uticaj na reklamiranje, da kažemo, Kastanedino. Šta se dešava sad u celoj toj priči? Danas imate institute po svetu koji na osnovu njegovih knjiga, kao i na osnovu nekih drugih informacija koje su malo izokrenute i više prilagođene zapadnom umu, pošto ipak svet Amazonije, džungle, kao i svet istoka i svet zapada nisu isti. Bez obzira da smo mi na nekoj distanci na kraju svi jedno, ja uopšte neću pričam o tome da možda mi nismo svi jedno, verovatno jesmo i da postajemo od jednog, jel? Ali dok smo ovdje u ovom materijalnom svetu, u ovoj planeti, imamo neke svoje identitete, svoj koren. Dakle, vi, sad ste došli do toga što sam očekivala od vas. Vi ste bili u izolovanim plemenima u Amazoniji i oni treba da se drže svog. Oni se i drže svog. I oni se drže svog. Tako je. Mi smo u Srbiji i na terenu pravoslavlja, hrišćanstva i pokušavamo da nađemo nešto što je lakše, brže, egzotičnije. Dobro, uvek je nešto egzotično i interesantno. To stoji. Ali to ne znači da možemo da postanemo. A to ne znači da možemo postanemo. Kad je reč o amazonskom šamanizmu, kao što je reč i o sibirskom šamanizmu, neophodno je nešto što oni zovu genetska predispozicija da bi neko uopšte mogao da bude šaman. I to je ono što ste u prvom delu rekli, da se bojite gubitka identiteta. Moguće, ne sjećam se šta sam rekla, iskreno. Ali, dobro, verovatno se s tim. To je isto opasnost. Ne, nacionalnog identiteta, o tome je pričala. Nema dovoljno ljudi koji mogu da prođu kroz to da promene. Ali gledaj, Marko, o čemu se radi. Ovo sve o čemu ona priča i ovo što smo sada videli da nam se dešava sa decom, to se kod nas u crkvi zove egzorcizam i to više nije tabu tema. Daleko od toga. Oče, koliko puta dolaze kod vas i kažu da se žena promenila, da se dete ponaša neobično i prvo što vam traže je egzorcizam? Pa, znate šta, crkva nije džuboks da ispunjava želje ljudi. Ali mi to tako zamišljamo. Ja ću sada, pa, zato smo mi tu sveštenici da ih naučimo. Ljudi, što kaže, bez nevolje nema bogomolje. I onda naš narod prvo kada se suoči sa nekom tragedijom ili bolešću, on prvo ode kod doktora, ako mu to ne pomogne, ide kod svih živih vračara, gatare, na kraju dođe u crkvu. I onda sad ti moraš da budeš i psiholog i tako dalje, znači moraš i da poznaješ i medicinu. Imaju, vrlo je tanka granica između psihoze i neke takve stvari. To su stvari o demonizacije koje su vrlo retke. Zapravo nema toliko toga, ali su jedan deo, Gospod je govorio o tome, apostoli su govorili o tome, toga ima, ja sam to video. Kod nas se to čitalo u manastiru Ostrog, naravno i na Hilandaru. Rekao sam da je egzorcizam sastavni deo svakog krštenja, gde se čovek odriče đavola i sjedinjuje se sa Hristom. Tu postoje stvari koje, naravno, naučno je nemoguće objasniti
i tako dalje, ali to je već opet neka druga tema i dosta široka i dosta duboka. Tako da se ja ne bi tu mnogo... Ali prvo što uradimo kada krene ta neka vrsta, pošto se to često vezuje i za moral, u stvari za nemoralno ponašanje, ovo čemu je doktor govorio, mi prvo očekujemo da ode u crkvu, da se prizove sebi, da se ispovedi, da postane... Pa prizivanje sebi je proces. Prizivanje sebi nije i sad ja više nisam to. Ja ipak vučem nešto iz svoje prošlosti, iz svoje sadašnjosti, imam neke želje neostvarene, komplekse i tako dalje. Sad taj skup i događaja i ljudi ostavio na mene neki trag. I sad čovjek dođe, ja njemu kažem, rekao, nemojte, ako ste došli kod mene, pa sad mislite da mi date pare, pa ću ja sad nešto da ti pročitam i tebi će da bude bolje, od toga nema ništa. Isto kao kada dođe, recimo, čovjek kod zubara, boli me zub, daj mi lek. Kaže, čovječe, taj zub mora da se sredi, da se operiše. Ne, daj mi lek. I dobro, evo ti lek. I to posle 5 minuta opet dođe bol. Znači, rešenje problema jeste u nama samima, u našem identitetu, u našem životu, da se ja promeni, da dođe do preumljenja osobe, da ja shvatim šta je loše u mom životu, šta nije loše i tako dalje. A to je proces. I onda ljudima kažem, ljudi, ajde sad ovako, ajde da stanemo. Način života, da vidimo kako vi živite i tako dalje. Znači, to je kao psihologija, Vlade Terotiće govorio o analitici i tako dalje. I onda analiziramo život, da vidimo, uglavnom su to porodični odnosi, vaspitanje, okolnosti života i sve ostalo. Jer ljudima koji dođu, recimo, za depresiju, one depresije, oče, pročitajte molitve, rekao, dajte ljudi, dajte na sport, kupite neku kucu, kupite nešto, dajte neke obaveze, nešto. I oni ovako mene gledaju, oni su očekivali da ću ja sa njima da pročitam molitvu. Postoji, naravno, molitva da ti pomogne u životu, da dođeš do onog svog cilja. Ali ako ti nemaš taj korak, mogu ja da se molim do sutra, možeš ti da se moliš do sutra, čovjek će samo da ode u neku drugu krajnost, da upadne u neku depresiju, Bog mi ne odgovara. Pa Boga kad tražimo, ne tražimo ga u nebu, tražimo ga u licima drugih ljudi. On je u našem odnosu, on je tu pored nas. I kad god učiniste jednom od svoje mlađe braće, meni učiniste. Znači sad ću ja da verem u Boga gore, a vama ću da gazim po ljudima. Pa to ne može. Tu je taj moral o kome govoriš. Znači, ljubav. Ljubav kao žrtva. Ljubav kao dajem, jel? Ljubav kao odričem se. Ljubav kao davanje, da. Da. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Mila, ovde sa Uba. Poštovana. Pozdravljava je Mila na tebe i tvoje goste. Sve imala bi jedno pitanje za doktora. Reste. Uglavnom, svaki dan gledam emisiju Posle ručka. Znači ima svega... Ne valja, prepište. ...da se čuje i da se nauči, da poučna emisija i sve. Doktor je izjavio malo pre da lekar ne sme da pogreši, da sestra ne sme da okrene glavu kad dođemo na šalteru da predamo knjižicu. Rekao je, ali da vam kažem, nije samo rekao, on to govori i svojim kolegama vrlo otvoreno. On to govori svojim kolegama. Da. Pa ću ja njemu da kažem ovako. Ja sam imala operaciju u Valjevu za koja je trebala da se operiše hitno za 3 dana u Beogradu na prvoj hiruškoj. Mene je doktor držao 35 dana na infuziji bez jednog B vitamina, da sam spala na 33 kg težine. Pa bi pitala doktora kako bi mi, šta ima na to da mi kaže. Doktore, vas će sada da uzmu ovde za sudiju, meni se čini. Ona pita... To je etičko pitanje. Da. Etičko, mi studenti medicine imaju predmet etiku i slušaju, ali mislim da... znam šta je nama predavano na etici. To je više bilo iščitavanje neke istorije i tako. Ali ja mislim da u etici treba... u predavanju iz etike studentima medicine govoriti negativne primere. Negativne primere. Šta sve između ostalog i o otetim bebama? Da im se priča o otetim bebama. A ne da se to zaobilazi, ta tema. To treba da se stalno priča o tome. Kako ne valja. I između ostalog i ovo. Kako ne valja da se ponaša prema pacijentima. Znači, na osnovu negativnog primera, onda će oni shvatiti kako treba. A kako je ovo sad, ova jedna baka koja je spala na 35 kg, da dođe do toga da jedan lekar sa tim sindromom Boga obrati pažnju na nju? Pa možda u pitanju korupcije, toga ima. Znači, ostaje pacijenta dok ne dođe novac. Kad dođe novac, onda ide na operaciju ili mu se pruži pažnja koju inače nema. Toga ima.
I to je nemoguće iskoreniti. To je moguće iskoreniti. Ali vidite, Marko kaže da je nama ceo sistem i narod... Tako je. Znači, ja sam to već govorio, ovaj zdravstveni sistem srpski treba potpuno razrušiti do temelja. Izgraditi potpuno novi zdravstveni sistem. Nema nikakve kozmetike. Znači, to je strvina jedna koja se raspada u truleži. Znači, rastura je korupcija na svim nivoima. To mogu da kažem, jer znam mnogo priča. Ja sam mislila da će sve vas zajedno, Marko, mnogo da naljuti, da ćete skočiti, da ga demantujete, da mi nismo neko društvo koje je nezrelo, koje traži tu prečice, koje... Ja sam mislila... Hoćemo bajku ili emisiju? Ako hoćeš bajku, pričamo bajke, možemo. Dobro. Marko, u uslovima korone, kada se, mislim, u uslovima, u novim uslovima koji će očigledno potrajati, šta je to da budemo veseliji, ajmo tako, ajde da sad stavimo na stranu da budemo bolji ljudi. Šta će to što će zaista da nas razveseli? Ja sam pitala sve redom šta ih natera na smeh. Pa pitaću i tebe. A da nije Monty Python. Mene isto stara na smeh što me teralo i pre 5 godina, 4 godina. Dobar humor, glupi vicevi, glup humor. Ja volim glupe, glup humor. Mene je to smešno od uvek, pa mi je smešno i sad. Znači, nisam ja ništa manje ni duhovit, ni nasmijan sada nego pre. Samo se trudim da... Prvo da zaštitim sebe, ja sam na svu sreću i predlažao koronu i revakcinisao se. Roditelje sam natjerao da to urade. Ja sam što je do mene sve uradio da ljudi oko mene ne dožive ni smrt, ni teške slučajeve. To i dalje ne znači da ja neću umreti. Možda dobim koronu i posle druge vakcine. Sve dešavalo se. Čovjek mora bude spreman na sve. Tako da ja živim onako kako trenutno mogu da živim. Dakle, noćnog života nema, putovanja, ono što meni najviše nedostaje. Noćni život manje više sam i prestao da se bavim time. Ali putovanja mi jako nedostaju, letovanje, odlasci negde po Evropi, a sad se priča o tome da se možda će biti taj politički, geopolitički pasoš, koji će Evropska unija, koja naputuje SSSR-a, na moje zadovoljstvo, naputuje SSSR-a da se raspadne, što je dobro, ovo je lažna tvorevina, nadam se da će moći da se malo više putuje kada se dobar deo ljudi vakciniše, ali za sad je odziv jako mali, to se slabo priča, jako mali ljudi se odaziva na vakcinisanje, tako da vidjet ćemo da ćemo uspjeti do tih 3 miliona dođemo koji su nekakva garancija za kolektivni imunitet, tako uopšte vam bude bio. A sa kojim problemom psihičkim ti dolaze najčešće pacijenti? Vi ste sada prepuni posla, imali smo situaciju... Nikada više nemamo posla, nikada više nego sada. Ja te stvari vezane za anksioznost i depresiju već godinama ne radim. Ono što se meni, govorim o sebi, kolege naravno druge rade, ono čime se ja bavim to su izlasti iz patoloških odnosa sa ljudima koji mi poremeće ličnosti, s narcisoidnim poremećem ličnosti i tako dalje. Ljudi koji pokušavaju mahom žena ali muškarci da izađu iz loše braka, loše veze. To je ono što se meni, recimo, danas onako je masovna pojava, ali puno poziva ima i zbog povećane anksioznosti, napada panike koje se pojačavaju. To je sve zato što su ljudi previše svileno vaspitavani, neizlagani patnji, to je kao dete koji nikad nije išlo u vrtić da dobije virus i bakterije. Da mu se razvije imunitet, doktor mnogo bolje da kaže nego ja. To su deca koja su vaspitavana srećom, vaspitavana, niko se njima nije bavio, prosto prezaštićevana ili nisu imali dovoljno pažnje. I onda kad ih život izudara, a pogotovo kad se desi pandemija jednom u 100 godina i to ovakva, ti ljudi se raspadnu prosto. I to je razlog što je povećan broj ljudi koji se javljaju, kako psihijatrima, tako i nama, psihoterapeutima. Danas nam je nametnuta jedna teza da najviše u ovim uslovima trpe brakovi. Zato što su ili upućeni jedan na drugo maksimalno, ili su se negde sudarili sa tom idejom suštine, pa su shvatili da im ne odgovara. Evo, ovdje ću ti reći istraživanja. Ja sam to rekao još u martu prošle godine, kada je počelo sve gostovanje po medijima da pričamo o mentalnom zdravlju. I o zdravlju. Inače, ja sam predvideo da će nasilje porodice da se pojača. Nekoliko puta se povećalo. Nije ga bilo u onom prvom lockdownu, jer su žene sedale sa nasilnicima, ne može ga prijeviti kad on sedi pored po ceo dan. Čim se malo ono juno popustile mera, ako se sjećate, krenula je ogromna količina prijava. To bi vam možda bolje rekao neko ko radi u ovim sigurnim kućama. Tako da je to takođe eskaliralo, zato što loši brakovi su sada naterani da ljudi koji su u lošom braku i koji su iz loših motiva ušli u brak, ili iz infantilnih motiva ušli u brak, a ne zdravih motiva, ono što sam pričao na početku, su prinuđeni da budu stalno zajedno. I onda su desečarke, više svađa, više netrpeljivosti, plus povećana pritisak zbog svega ovoga, gubitak posla, na primjer. Ali treba da se radi na braku ili treba da se ide kod Marka da te odvrne? Najčešće se ne radi na braku, nego na osobi koja je u taj brak ušla. Jer je ušla iz nekih patoloških motiva i iz tog braka ne može da izaći. A šta su nepatološki? Koji su razlozi za uđu onda u brak? A šta je ljubav? Ljubav je rad na potencijalima voljene osobe. Nije ljubav Bog. Ne treba nam dve reči za isto. Imamo ljubav. Šta će nam reći Bog? Ljubav je rad na potencijalima voljene osobe. Erich Fromm, 50-ti. Dakle, rad na tome da nekom bude bolje, da mu pomognemo. Ljubav je kad nekog naučimo nešto. To može biti dete, može biti partner, može biti roditelj, može biti prijatelj. To je ljubav.
kada se uđe iz interesa u brak, kada se uđe u brak iz toga da se ne bude sam, jer nisi sposoban da budeš sam, jer si inače nesposoban da budeš sam, kada se u brak uđe iz materijalnog interesa, kada se u brak uđe da se zaboravi prethodni brak, kada se u brak uđe jer tako mama i tata očekuju od mene, ti brakovi su u pandemiji u udaru i u krizi jer su inače slabi. Osnova im je slaba. Kada se uđe u kvalitetan brak s osobom koju volite, koja je kompatibilna, za koju se spremni da žrtvujete jedan deo svoje slobode, što je neophodno u braku, onda će taj brak ne, možda 100% opstati, ali će sigurno duže izdržati, a možda i opstati u recimo ovoj situaciji pandemije ili u bilo kojoj drugoj krizi. Pošto ljudi ulaze u brakove jer se vraćamo na početak, jer smo neodrasli, ne mi samo, civilizacija je neodrasla i neevoluirana dovoljno, to je očigledno, onda je zbog toga kriza u brakove, da su ti brakovi bili stabilni, da su ljudi naučili da budu stoici malo više, civilizacija bi bila bolja, a ne bi se ratovalo za naftu, da bi neko imao bolju jahtu. To je potpuno besmisleno. Besmisleno imati bolju jahtu. Besmisleno biti na vlasti. Besmisleno imati moć nad ljudima. To radi ljudi sa kompleksom niže vrednosti, Alfred Adler. Sve što pričamo je davno rečeno. Ima još starije od toga. Oče, šta se dešava sa brakovima sad za vreme, sa porodicom, najužom? Sad za vreme, posebno na selu se živi u zajednici, minimum tri generacije. Pa treba biti spreman za život u zajednici. Ima mnogo ljudi koji odu iz ovoga sveta zato što nisu uspeli da se snađu i odu u manastir. I sad oni misle da će tamo uspeti da se uklope, ali tamo je takođe postavljena zajednica, opšte žiće, košnica. I ti moraš da se uklopiš u to. Moraš da nađeš svoju ulogu u životu. Baš ima jedan, nađi svoju ulogu u životu. Ovo je jako bitna tema i to je tema o kojoj treba da se brinemo. Ja mislim da je srpska patrijarhalna porodica jedan od najlepših i najzdravijih vida vaspitanja porodice. I kad ste ga pitali šta da treba naći smeh i sve to, ja ću vam reći da ja najveću inspiraciju nalazim upravo u mojoj porodici. Moja supruga, moja dečica su nešto neodvojivo, što kaže Đorđe Balašević, kad dođem kući tu si ti, tu će tvrđavicu malo teže srušiti. Ta porodica treba da bude stub, ali kada ti dolaziš u tu kuću, a ne voliš ženu, usvađaš se sa decom, gomila problema i ti samo se trpiš i to se kupi na tebi i onda će to da pukne. Moja dečica su, recimo, raznih uzrasta i u razgovoru sa njima oni će doći do neverovatnih razmišljanja, do tebe će da nateraju da ti razmisliš o nekim stvarima. Iako si ti daleko ispred njih i sve ostalo. Ali imate vi iskušenje? Iskušenja? Da. Kakav bi ja čovjek bio da nemam iskušenja? Sada bi neko rekao da ste vi potpuno izolovani od tih iskušenja, a lepe žene vole, lepo pa, lepo peva, pa dakle vodete negde, ne znam. Sa druge strane da bolest vas preskače, pa vi ste prvi tu kontakt između Boga i nas, pa kako vaša žena da se razboli, pa kako vama detetu da ne bude dobro, pa mi se prosto zbunimo kad vidimo mantiju kod lekara. Koliko u vašem životu, ako iz vašeg života crpite inspiraciju, toga ima ili nema? Pa kako nema? Ja kažem, ja sam čovek kao i svaki drugi i što sam rekao u prošloj emisiji, bio sam suprug pa otac pa na kraju i duhovnik i delim sve sa svojim narodom, sa svojom porodicom i to je sastavni deo našeg života i crkve i svega ostalog. Znači jure vas žene, ja moram da prevedem. Pa znate kako, ja nikad nisam gledao na to, niti sam sebe dovodio u iskušenje. Kako? Pa recimo, dođem da svetim vodicu i žena kaže, ajde oče, uđite, eto, muž nije tu ili nešto. Rekao, ja ću doći drugi put. Kad on rekao, dođe, ja ću doći. Pa zašto? Pa ono, ne hvala. Rekao, drugi put ću doći, idem da završim nešto. Znači, to je, što bi rekao, Velović, preventiva. To je preventiva. Isto tako i što se tiče bolesti. Kada dođe do toga da, evo, imam prijatelja sveštenika koji su zaraženi ovim virusom ili neku drugu bolest imaju i tako dalje. I onda mi se svi gledamo jednim drugima da pomognemo koga imamo prijatelja koji može da pomogne medicinsku sestru, da obiđe ljude, da vidi šta može da učini i tako dalje. Ali ja recimo verujem u tu preventivu kao što su način života. Jedan srećan život, jedan porodičan život, jedan lep život. Pa to slonovi po Bogu znaju. Slonovi takođe imaju neverovatne kultove smrti. Kada naiđu na skelet od slona, oni svi dođu pa ga pipaju tamo pa pokazuju neko poštovanje prema tome. Za pčele, ja sam pčelar, bavim se time, imam košnice i kada se svega mi dođe preko glave, odem ili u voćnjak ili u pčele i pustim i gledam kako oni rade. Oni se žrtvuju za tu košnicu ne razmišljajući, recimo ubodete pčela i ona umire posle toga. Za pčelu se ne kaže da je crkla, nego se kaže da je umire.
I ona je potpuno spremna na tu žrtvu. Mora da postoji, što kaže Marko, ti i ja. A ako idemo ja i ti, uvek ćemo biti u problemu. Znači da krenemo moja supruga i ja, moja deca i ja, naš život, pa ajde da idemo ovde ili idemo onde, pa da vidim šta treba ovome, šta treba. Ako neko hoće da bude prvi u kući, to ne znači da treba nekog da bije po kući, da govori ja sam alfa mužijak i sad ću da vas bijem. To je neko ko treba prvi da ustane, a poslednje da legne. Ko treba da isprati celu situaciju, ko treba da se žrtvuje za celu svoju porodicu. Jer lav je tu, kada hijene najđu, kada najđe drugi lav, lavice se sklone. Znate šta rade lavice, recimo, kada lav dođe, oni uhvate impalu i lav dođe i pojede celu impalu. Mogu da ga ubiju na mestu. Oteraju ga ili ga ubiju. Zašto? Zato što ne misli o lavicama i o lavićima. Znači, ja sam vidio jednu, recimo, nevjerovatnu stvar kad sam bio u South Langwa, u južnom delu Zambije, u jednom Chichele rezervatu. Išli smo onim džipom kroz savanu i sad životinja raznih ima. I tu je bio jedna majmunica, babun, i sa svojim mladunčetom, sa bebom. I ona je ostavila nju i pobegla je. I mi smo se stali, gledamo, pazite to, ti si ostavila mladunče koje je ovo lično. Nemate šta da ga vidite. To je predator, bilo koje će da uhvati. Prilazi druga majmunica koja ima već mladunče na leđima, uzima ga i nosi ga na granu, spašava ga. Svi majmuni prilaze i udaraju ovu po glavi, zato što nije dobra majka. I onda ova dolazi i moli da je ova danjeno dete, ova je vraća. Pazite koliko jedno biće koje ima mali mozak ima socijalnu svest. Neverovatnu svest. A mi još nismo na tom nivou, mi recimo bacimo dete u kontejner. Oče, danas je niz situacija, ćerka ubila majku. Niz je takvih situacija. I sad mi krivimo izolaciju, napetost, strah. Izolacija je samo projavila ono što se krilo. To je podmetanje problema po tepih. Ja govorim ljudima, ljudi, radite na sebi, radite na vašoj deci. A šta to znači? Svi kažu radite na sebi. Maja zna šta to znači. Kada bi sa svojim detetom seli 5 minuta na dan i samo posvetili svom detetu, reci mi kako ti je bilo u školi, šta si radio i sve to. To je moja majka sa mnom radila. Kad sam ja bio mali, kad dođem iz škole, ona mi stavi da ručam. I onda ona sedne pored mene i onda dok ja jedem, ona mene sve ispita i to ispriča. Što bi mi je rekli gnjavi? Pa ne gnjavi, nego ona me navikla na taj razgovor. U početku možda to gnjavi, ali ako vas ona tako... Znači, jedan razgovor, u stvari, konverzacija teme svake dobre vesele. Ko nema konverzacije, nema ni brak. A mnogo je lepo i kad ima ko vas da pita. Šta je bilo danas, što si nervozan? Pa retko ko. Retko ko. I nije lako. Moram da vam kažem. Briga o porodici, briga o parohi, briga o svim živim problemima. Ljudi dolaze, postavljaju pitanje, njih ne interesuje da li možeš ili ne možeš. I ja to bez problema nosim. Zato što moja snaga nisam ja, nego je Gospod Bog. I On mi daje tu snagu. Ja sam htjela da vas pitam, jeste zato odlučili da idete na Mars? Pa ima jedan problem kod nas, teorija između ostalog i teorija ravna ploče. To ste čuli da je zemlja ravna ploča. Imamo i fotografiju jednu, samo ako imaju... Ja ne bih to razo teoriju. Dobro, Marko. Dobro. Uglavnom, rekao, pa ajde da odem da vidim sam. Eto, ima zastava, vidite tu i sami. Ima zastava Srbije. Ako bude, bit ću prvi popet tamo u... Prva mantija. Prva, da, da osveštamo tamo taj mesec. Uglavnom, mora da postoji hrabrost. Postoje razlike između hrabrosti i ludosti. Mora da postoji hrabrost da se prigrli život. Inače ćemo biti nezreli i nesposobni. Moraš da pokažeš da možeš. Pa i u životinje, pa gledajte samo životinje, ne treba ništa drugo. Ženke gledaju kako se mužjaci bore. Ko je sposobniji? On je. Meni danas dolaze, ja sam to nazvao jedan klip, bljutavi ljudi. I Gospod govori, vi ste so ovome svetu, pazite šta će biti sa solju kada... obljutavi, baca se na ulicu da je zgaze. Znači, moramo da budemo sposobni, moramo da budemo muškarci, mi prvo. Onda će žena da te prati, ali kako kaže, oče, mene neće žena da sluša. Ja, ko bi tebe slušao? Pa da imaš psa pekineza, je bio grizu bi tebe tu na mesto. Pa jeste, nesposoban je, recimo, ako ste gledali ono šaptač pasa, što je vrlo popularno i sve to kada psi napadaju. Zašto? Zato što je pas preuzeo ulogu alfa mužijaka u tom čoporu. Da i on ima karakter, ja imam Azijata, recimo, koji ovdje spava pored mene. Ja sam bio sa lavom, šteta što nemate te snimke da vidite, pa stalno ovo se cipa po plećku, dojadi više.
I kad sam se mazio sa lavom i tako dalje, to je nešto neverovatno. Kontakt uspostaviti sa jednom, kaže, to je pitomi lav, ne postoji pitomi lav. Tako nešto ne postoji. Ne postoji ni pripitomljen čovek, postoji slomljen čovek. Postoji čovek koji se predao. Čovek mora da ima svoje ja i mora da nađe svoju snagu. I to je ono što ja ljudima pokušavam. Ljudi, nađite se, moraš da radiš. Idi kopaj, bre, prijatelji. Idi radi nešto. Ja imam maline, imam borovnice. Pa pričao sam jednom da je Tito znao za maline, ne bi ljude slao na Goli otok. Nego bi čak imali i neke koristi i ostalo. To je posao. Vinograd. Vinograd. Znate koliko je tu posla? I misli ti prođu i sve. Ja sam predavao, recimo, veronauku, bio sam koordinator verske nastave u Svilanjcu, u poljoprivredno-veterinarskoj školi. Deca koji su za dve glave više od mene, koji mogu zubima da me nose, dođe na čas, budu mirne kao bubice. Oni ceo dan radili po polju, radili sa stokom, radili sa voćkama, oni dođu mirni. A mi imamo ovde u Beogradu pogotovo decu koje su kopuštena slanca. Jedu roditelje, jedu jedni druge. I kad mi ljudi tako pitaju, oče, kako da postim? Samo nemojte jedni druge da jedete. Samo ljudsku žigericu ne jedete i bit će u redu. A to je mnogo teže. Razumem zašto je slušao. Majo, kada se bira, kada si u poziciji da biraš sa kim će živeti, čime se vodiš? A posebno iskušenja, nećemo se praviti ni samo komplimenti, praviti blesevi. Vrlo si egzotična, lepa, inteligentna žena. Dakle, imala si možda više, ne možda, nego sigurno obzirom na putovanje i život, više izbora. Kako se onda to svede i kažeš udaću se, udaš se, obećaš, ostaneš sa jednim čovjekom, kako se to onda radi? Pa, kako se pravi ta porodica? Marko je baš spomenuo da ukoliko mi nismo, parafraziraću, celoviti u potpunosti, jel, ne možemo da nađemo partnera koji je odgovarajući. To će sve biti neke disfunkcionalni odnosi. Pa sve do tog momenta dok nisam, da kažemo, samu sebe nekako iscelila, ako može tako da se kaže, ili postala celovitija, tek tada sam bila sposobna da nađem partnera s kojim mogu da budem i s kojim mogu u potpunosti da uživam, a to je bilo tek sa mojih 40 godina. Znači, meni trebalo dosta vremena. Znači, ne spadam u one koji su sa 20 godina se zaljubili u nekog i to je bilo to. Da, jes, sa 20 godina bi sam bila zaljubljena, ali to definitivno nije bilo to. Dakle, da bismo mogli da budemo sa nekim, moramo biti mentalno zdravi. Često ulazimo u odnose koji... Da bi nas neko dopunio, da bi nas neko lečio, da bi mi svoje frustracije izbacili. Često dolazimo iz disfunkcionalnih porodica, pa to projektujemo na tu novu nastalu porodicu, odnosno na novog partnera, pa i decu posle i tako dalje. Eto, mislim da to je zapravo tajna. Ono što ti kažeš, raditi na sebi, nije to moja rečenica, ja je nešto ne volim pošto je toliko nekako potrošena, ali nije bitno, mislim, razumemo sa čemu pričam. Dakle, spoznati sebe, jel? To je poenta. Ali svi mi imamo taj osjećaj i ono stigli smo od smisla kako, to je taj opet ego, brinete o porodici, brinete o celoj parohiji, od vas zavise čitave generacije studenta. Marko se bavi najosjetljivijim, u stvari ljudima u najosjetljivijoj poziciji. Arhitekte imaju te neke megalomanske ideje da kada njih ne bude, da ostane neki impresivan objekat za njima. I to ne rade samo oni, najveći imperatori i tako dalje su zidali mostove, spomenike, bulevare, da bi se zvalo po nekome iz ovog ili iz onog doba. Koliko toga se odrazilo na arhitekturu? Toga ega? Ega? Pa, ego se odrazio svuda. Mislim, ja ne mislim da je ego kao ego loš. Mislim, mi svi imamo ego, jel? Ali da bi došlo do te smrti ega, to je ovo što sam sad spominjala i sa... Mora ajahuasca, da. Moraju neke psihotropne biljke. Ne moraju psihotropne biljke. Dobro, ne mora. Ne moraju uopšte. Ali je brže, malo brže stinete kasnije. To je jedan malo više instant varijanta koja dolazi i dovodi do te takozvane dekompenzacije ega, raspadanja ega, kada shvatite da ste ništa. Takozvana depersonalizacija, derealizacija. Tako je. Znači, u onom momentu kada shvatite... Komplikuj, već mi je teško. U onom momentu kada shvatite da ste ništa, tada ste zapravo sve. Tako je. I to je poenta. I zato je ajavaska između ostalog dobila na tako velikoj popularnosti. Zapravo taj jedan triptamin, ajde sad ne bi ulazili u hemijske neke substance koje se zove DMT ili DMT, ne znam kako bi na srpskom to preveli. DMT, kažemo. DMT, najbolje.
On je zapravo zadužen za upravo ovaj osjećaj. PMT je hormon koji se luči kada se rađamo, kada umiramo ili kada smo u kliničkoj smrti. To je ono što vidimo, onaj tunel. To nas u stvari organizam sprema za smrt. To je prirodni opijat sa drugim hormonima. Ali ga ima jako malo u našem mozgu. Ima ga malo više u plućima. Ali nije kao što ima u lijani. U toj lijani je mazuški ima ta, on se meša sa jednom biljkom da mogu da se unese oralno. Jer inače ne može se unese ako se samo ta biljka kuva. I dobije se jedna takozvana, to je vaska, to je piće, oni to zovu piće bogova. Izlako nafta i vrlo je neukusno. I to se popije, šaman odredi, prvo priča s tom mesecima, to ono što ljudi terapeuti radimo, uradi elaboraciju ličnosti i vidi koliko da popije. I onda to on prati u tom ritualu koji traje 24 sata. Može se uzima više puta. I tako se radi na sebi. I kakav je osjećaj? On je vrlo rizičan, ali lekovit je. Vrlo je rizičan. Ima sada jedna stvar koja je jako bitna da se napomene. Ne probajte to kod kuće. Nikako, nikako. Ne. Ni DMT sam po sebi koji se puši, ni to kod kuće nemojte. Znao da ima i to. Ima svašta, čak se prodaje preko interneta, u prahu možete poručiti, preko eBay-a čak ima i tako dalje, što ja znam. Osoba koja nije spremna ne može da se suoči, znači ne sme da uzima to. Pravi šaman u Amazoniji će vas prvo skenirati, pa ćete proći kroz jedan oblik, zovemo je psihoterapije. Tako je, pa onda grupne terapije, pa dijeta. Pa dijeta i tako dalje. Znači, tek onda kada vidi da ste vi zaista spremni za to, dobit ćete određenu dozu. Ajavaska se pravi od najmanje dve biljke i to je interesantna priča, pošto kako su oni našli. Biljka ajavaska, po kojoj i cijeli napitak dobija ime, nalazi se u jednom habitatu, a druga biljka, koja se najčešće koristi, koja zove Psihotria viridis ili čakru, nalazi se u drugom. Pa sad taj spoj jedne i druge. To je sad priča kako duhovi zapravo, duhovi biljaka u ovom slučaju, se obraćaju narodu i govore kako treba da se napravi. Znači, nije samo... To je psihodelična droga. Da, to je psihodelična droga. Međutim, sad što je problem? Problem je ova new age priča, sve je instant, hajde mi da postanemo šamani ovako, idemo na kurs od 3 dana, 10 dana, mesec dana, biti šamani, to je naređenje, da kažem... Evo, vrlo zanimljivo, slušajte. Ja sam imao klinica koja je mislio da je speed LSD. I onda uzu LSD i otišu na žurku. Ne razumeš šta uzu? I onda ima osjećaj da će da poludi, da gubi kontrolu, pa onda to ne traje 2 sata kao speed ili 3 sata, nego traje 9 sati. I onda su bili strašni problemi. A jednog klinica sam takođe imao u Zemunu, dok sam još radio ranije, koji je uzu 5 sličica esida, to je jedan u boteru jedan, i otišu na groblje. I onda je pričao sa grobovima, normalno, šta drugo. Završio s ocem u Palmotićevi, lekari su ga stabilizovali antipsihoticima i rekli su mu, ako mu se psihoza ne vrati, dobro ste prošli. Ako mu se vrati, znači indukovali psihozu koju on inače imao, doviđenja, prijatno. Dakle, vrlo opasno. Izuzetno je opasno. Ali kad se sprovodi na pravi način set setting, da sad ulazim u to, znači, ne samo što može dovesti do aktiviranja psihoze, koja je najčešća kada je, znači, nije vođeno kako treba. Ili osoba je labilna. Jer vi se tu susrećete sa sobstvenom senkom, ali sa kolektivnom senkom. Znači, sobstveno ne možete da razrešite sami, a kamoli kolektivnu. To je sad jedan jungovski termin, ali mislim da se svi razumemo. I onda vas razaraju ti, da nazovemo, demoni. Ono što treba da zapamtimo... Što su demoni? Da odmah kažem. Samo da kažem jednu stvar. To su strahovi naši. Naravno. Čudovišta jedu samo tamo gde ima hrane. I onda se ljudi čude zašto mi se desilo, ne znam šta, zašto sam imao taj bad trip, što bi rekli, loš trip. Pa čekaj, čoveče, nisi prošao. Prvo, nisi uopšte za ovu priču. Znači, nije svako za tu priču. Drugo, nisi prošao kroz adekvatnu psihoterapiju. Bilo to šamanska psihoterapija ili zapadna. Tako je. I ima previše igara. I recimo, samo u Beogradu i u Novom Sadu i ne znam gde... Na Hvaru, Splitu. Ne znam, ima toliko puno tih nekih, nazovimo, centara skrivenih, koji u jednom stanu, ja sam baš bila skoro u jednoj emisiji, pa sam slušala iskustvo jedne devojke, da ih je valjda 50, ako se ne varam, bilo u jednom stanu. Znači, to je zastrašujuće. A s druge strane, ja gledam kao neko koji je i pripadnik jednog od naroda, odnosno više naroda Amazonije, ja to gledam i sa jedne religijsko-duhovne strane. Za mene je to skrnavljanje nečeg što je sveto. Etika je u tome, naravno. Apsolutno. Tako da, znate, ovde u Srbiji ili u Kaliforniji ili gde god, vi dobijete tu taj napitak ajavaska ili ima i nekih drugih, da ne biste dolazili komplikovanu priču. Koju poručujete preko interneta ili dobijete u Holandiji sa uzgaja. To spada u nešto, ajde nazveću svete biljke, međutim koncept svetog dolazi iz hrišćanstva, znači on nije karakterističan za Amazoniju, znači to su značajnije biljke, to su zove biljke sa majkom, con madre, jel? I kada šaman bere te biljke, prvo mora dobije odobrenje od duhova biljaka, pa onda kreće pojanje ili takozvani ikaro.
E onda kada pevaju, onda dobiju dozvolu da, da uberu zaista tu i tu biljku, onda znaju koliko treba da naprave taj pripravak, odnosno znači za svakog individualno. A ovde šta se dešava? Znači poruča preko interneta ili neko ne znam kako dovede, nije ni bitno. Znači naprave bez odobrenja tog religijskog, duhovnog koje je izuzetno značajno. I recimo moj učitelj uvek kaže sa dolaskom zapadnog čoveka, koji oni zovu pištaki ljudi, pištaki ljudi bi u prevodu bila bela masa koja crpi energiju iz zemlje, znači uništava prirodu, i sa demonima pištakijevim koji se zovu na aravak jeziku zohori, ili to su oni koji nas teraju da gubimo identitet, jel? I koji se sve svrti oko profita zapravo. Dakle, malo sam odlutala sa ovim zohorijem. A ja te pratim hipnotisano. Da. Znači, kada ne radimo sve po tim nekim, ajde kažem, njihovim pravilima, ali njihovoj duhovnosti, mi ubijamo, to je takozvani kulturni genocid. Znači, dolaze evrocentrični ljudi, uzimaju njihovu religiozu. Znači, ovdje ne pričamo samo o tome da je to neka lekovita biljka ili neka super medicina. Kao kad imamo, recimo, priču sa kineskom medicinom, koja je fantastična, jel? Ili imamo tonu lekovitih biljaka. I također na Balkanu ima puno psihotropnih biljaka i tako dalje. Nego nešto što je srž njihove religije. Mislim da si sve rekla kad si rekla... tu je problem etike. Da, tu dolaze evropski ljudi i grabe nešto. I čekaj, kao, sad je ovo moje. Evropski čovjek grabi sve, pa i to. On grabi i resurse, i naftu, i normalno da grabi i to. Ali ovdje ćemo čuti od većine new agera koji kažu, pa što si ti buniš, kao, mi smo svi jedno. Razumijem, smo povezani s Bogom, mi smo svi jedno. Kažem, okej, ako smo svi jedno, daj ti meni tu haljinu tvoju, daj mi sve što si radila, daj mi sve pare koje si zaradila. Daj novčanik, pa to je moje. Jel tako? Mislim, to je ta priča. Znači, ajavaska konkretno, plus još neke druge biljke, ali ne sve, na primjer virola je mnogo jača od ajavaske, spadaju u intelektualnu svojinu. I jadni domoroci se bore u okviru Ujedinjenih nacija da im se zaštiti pravo na ono što je zapravo centar njihove duhovnosti. I na ovaj način je Maja podržala ideju naše priče koju se poklapa i sa Belojevićima, to je da smo mi sa ovih prostora u toj crkvi i da imamo svoje rituale, svoje biljke i svoju priču. Doktore, porodica? Šta vam kaže, porodica je stub društva. Ali se raspada u ovim uslovima? Da, na porodicu su ataci sa svih strana. Čini mi se da trenutno, sad govorimo o Srbiji, ne mogu sad da govorimo o nekoj drugoj zemlji, ali recimo problem negativnog nataliteta, gubitka naroda, narod nestaje. Ne preduzimaju se, moraju se preduzimaju radikalne mere. Radikalne mere. Da bi se to zaustavilo. Ali imate neku ideju? To vam je pravilo u ekologiji. Znate, u ekologiji imate pravilo, ako imate negativni naraštaj, populacija će nestati. Ne može da se zaustavi taj tok. Čim je negativni naraštaj, on ide i sve gore i gore. Znači, mora da se primene radikalne mere. Ove kozmetike, ništa od toga nema. Od ove kozmetike? Ne, ne, to je samo kozmetika. Kada kažemo, ljudi prate, ne znam, oca na YouTube-a, verovatno će sad pratiti Maju kako bi nešto bilo jasnije. I ova žena koja se javila je rekla, ja pijem probiotike jer ja pratim Belojevića. Dakle, mi smo sad izabrali kome verujemo i koga pratimo. Ili imate vi neki stav prema tome? Malo ko je ostao da razmišlja svojom glavom. Mi smo pratioci ljudi koji razmišljaju svojom glavom. Da, ali ja sam i više puta javno rekao da podržavam vakcinaciju i da probiotici ništa ne smetaju u vakcini. Čak je to i bolje ako se oba metoda primenjuju. Dakle, i vakcinacije, probiotici, apsolutno ništa ne smetaju na drugima. I za to sam da se sprovede vakcinacija do kraja. Mislim da i u vakcinacijima nije urađeno sve što treba. Recimo, u Ujedinjenim Arapskim Emiratima revakcinisane osobe imaju popust u restoranu. Evo, možda je to to. Daću Marku da jednom rečenicom odjavi ovu emisiju. Mislim da smo, ne mislim neko smo probili... Mogu mi težak zadatak daješ. U jednu rečenicu. Ali ti baš brzo pričaš. Ajde, reci. Dakle, način da ostanemo, opstanemo, da se držimo svojeg, da istražujemo tuđe. Stoicizam. Ma šta ti sad to znači? Googlejte. Jo, Marko, dobro. Sljedeći put kada budemo govorili o ovome, hoćeš doći ranije? Kad mi lepo najviš, ko dolazi, čemu pričamo, ko ću.
To uvek ostaje kod nas misterija. Dakle, imali ste priliku da učestvujete u, ja mislim, u jednom od najkvalitetnijih razgovora i najbolje predstavnike naše vere, svih vera i nauke, Marka koji je na terenu, a pre svega sledbenike doktora Belojevića, jer on je trenutno u samom vrhu ove piramide. Lance iskrene, piramide. Dobro. U nastavku Vladana Savić i Telemaster, prijatelji emisije su Kuč, Herbiko, Ime dela. Sutra dolazi Vanja Bulić, svečani doček, tačno u 3.